16.00, vreme kada počinje još jedno izdanje emisije Mi danas, o mnogim temama, uvek sa tendencijom da budemo aktuelni, sveži, informativni, nadam se da u tome i uspevamo. Evo, to možete i sami prepoznati ukoliko samo čujete šta nas to u naredna dva sata očekuje. Mi danas o ovome. Kako će izgledati novi sastav srpske vlade? Kako će Srbija odgovoriti na pritiske sa zapada i istoka? I šta će doneti novi beogradski izbori? Mi to danas pitamo ministra odbrane i predsednika Srpske napredne stranke Miloša Vučevića. Da li su pritisci sastavni deo političkog života i kako se između redova čita šta se iza svega krije? Porodica je zakon. Nisu prodali danas čuvenu fabriku satova, uprkos primamljivim ponudama. Kod nas u studiju i najperspektivnija juniorska košarkaška zvezda. On se zove Aleksa Dimitrijević. Da li je nastupom na izboru za pesmu Evrovizije Hristina srušila sve bedeme? Kako će izgledati novi saziv srpske vlade? Šta će doneti još jedni beogradski izbori? Kako će Srbija odgovoriti na pritiske istoka i zapada? Koliko smo blizu uvođenju vojnog roka? Ali kakvi su novi politički izazovi pred njim? Mi danas pitamo ministra odbrane i predsednika Srpske napredne stranke Miloša Vučevića. Dobar dan i hvala vam što u sveopštoj gužvi ste pronašli vremena i za nas danas. Dobar dan vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. I hajmo odmah da krenemo, uvijek je nekako malo vremena, evo nižu se teme što možemo da prepoznamo i same najave vašeg gostovanja. Kažete da trebalo bi za 10 dana da bude formirana vlada i mi sad očekujemo, ali da li vi očekujete i planirate da to bude esperska vlada, znači koja će biti nekako oslonjena na stručnjake, i da li se očekuje uopšte promjena u sastavu vlade? Ajde, prvo da samo preciziram, ja sam juče posle, nakon konsultacija naše liste kod predsednika Republike, izjavio da u narednih 10 dana čućemo, odnosno naša lista, Srbija ne sme da stane, će obavestiti predsednika Republike i javnost u Srbiji ko je naš predlog za mandatara. A onda po dobijanju mandata, odnosno po određivanju mandatara od strane predsjednika Republike, vidjet ćemo obrise, odnosno vidjet ćemo sastav nove vlade. Kakva će vlada biti? Ona će biti svakako jedna sinergija i politike, struke, svega onoga što mora da čini izvršnu vlast i ono što može pre svega da donese konkretne rezultate na sprovođenju politike s kojom smo se kandidovali i pobedili. Ja ne vrem u priču u prostoj nekoj ekspertskoj vladi, znate, nisu eksperti išli na izbore. Neka politika se kandidovala, neko je nosio kampanju, neko je bio nosilac liste, neko je predočio ili pretočio to sve u program Skok u budućnost Srbije 2027. To je ono što treba da bude okosnica vlade. A personalne rješenja su, neću kažem, manje bitna, nego su uslovljena tim programom ko može da bude deo tima u Nemanji 11 koji će da sprovede ono što su građani opredelili da je njihov izbor na izborima u decembru prošle godine. Tako treba postaviti stvari, a ne da će neko sesti u levu ili desnu fotelju i da li će neko biti ministar ili neće više biti ministar ili će ponovo biti ministar. Ne želim da simplifikujem situaciju, odnosno taj proces. Jasno mi je da je medijski naravno najatraktivnije ko je šta od kadrovskih rešenja, ali ako ne postavimo stvari na pravo mesto, neće biti rezultat. On je pitanje matematike, nije ni pitanje zadovoljavanja nečeg ličnog interesa, iako sam svestan da kad god to kažemo da je dobar deo gledalaca misija, to vi to kažete, jel to tako treba da kažete, to je red da kažete. Ali nisam uopšte, ne mislim vi, ne mislim na vas. Pomislila na to. Nas interesuje ko može da čini kompaktan tim i ko može da unese novu energiju. Da, vlada će imati ljude koji su, neke od njih koji su bili u vladi, a imaće i tekako ministre koji nisu danas ministri. Znači, neće biti... A šta će biti presudno za odabir tih ministara koji nisu do sada bili ministri? Ko može čini taj tim? Ko može da čini taj tim? Ko može da donese novu energiju? Ko može da ima energiju? Ko može da ima, ako jeste i odvažnost, da realizuje sve ono što treba da uradimo do 2027. godine? A ako ja smijem da dodam, i ko je čvrsto patriotski
da kažem, nastrojeni, ko gleda isključivo interese Srbije. Je li to prioritet? Po meni da. Okay. Po meni da, to kad neko više vodi računa o ne znam kojim zemljama ili organizacijama, nekoj geografskoj strani, a ne vodi računa o svoj državi, jer misli kada to radi da će se dopasti nekome s polja, pa će taj s polja da bude njegov pokrovitelj, da on dalje politički opstaje, mislim da je to vrlo loše za Srbiju i građane Srbije. Ja bih još samo za trenutak ostala... Nažalost, upravo... imamo toga u političkom životu, pa i u Srbiji. Znam tačno o čemu govorite, ali pustit ćemo nekako, obično kada prođe... Nažalost, neki ljudi koji dobiju veliku šansu misle da treba se dodvoravaju nekim drugim utisak, državama, a ne da vode računa o državnom i narodnom interesu. Ja mislim da je vlada koja, da kažem, sad u tehničkom mandatu dobro radila svoj posao, da je Ana Brnabić zaista bila sjajan premijer u tri mandata, evo gotovo 7 godina, i da je ostvarila sa svojim timom ozbiljne rezultate. Sad ulazimo u period kada mislim da će neki novi ljudi kao ministri dobiti šansu, ali i tekako neki ljudi koji su danas ministri imaju pravo da se kandiduju, da kažemo, da očekuju da dobiju podršku u narednom periodu. To će biti kombinacija, mislite. Da, 30 sekundi bih ostala kod ove eksperse, vidim da vam je to ove nešto zazvučalo. Ja koji dolazim iz stranke ili sam stranački čovjek, znate, kad mi neko kaže ekspertka, kao vi iz stranke ste zaduženi da pobedite na izborima, a onda izvršnu vlast morate predate ekspertima, koji su dotle u foteljama, jer oni neće se kandiduju. Jel eksperti nisu stručnjaci iz određenih oblasti koji imaju najbolje znanje o određenoj oblasti, koji samo mogu da pomognu da bi se problemi u određene oblasti... A ja vam baš zagovorim o kombinaciji i politike i struke. I politike i struke. Jasno. Ne možete jedno bez drugoga. Nije dovoljna sama politika da ne znate posao kojim treba se baviti. Je li tako? A nije dovoljno samo da ste stručni da ne razumete šta je politika države. Ili da ne razumete da vas nije briga. Jer onda je besmisleno da imamo izbore. Znači, ja ne isključujem, ja mislim da su to dve grane jednog stabla. Ako to može da se napravi u toj sinergiji, onda je to pobednički tim. Evo da, nisam ni za apsolutnu partokratiju, ali nisam i da se mi gadimo političkih stranaka koje su suština demokratije. Taj politički pluralizam, biranje, plave, žute, crvene, zelene, ljubičaste, kakve god jeste opcije, pa to je demokratija. A naravno onda je odgovornost i one stranaka ili one stranke koja dobije većinsko poverenje, one politike, da uključi ljude koji su stručni, da daju najbolje moguće rezultate. Tako da, ponavljam, i politika i struka moraju biti zajedno. Jedno bez drugog. Ne daje dobar rezultat. Rezultat. Gospodine Vučeviću, evo kada govorimo, bit će novih rešenja na mestu ministara. Nekih. Nekih. Sigurno. A bit će već postojećih. Nekih. Za vas bio izazov da ostanete na mestu, a kada kažem, naravno, ministra odbrane, a kada to kažem i kažem izazov, onda mislim da prosto imate osjećaj, on je profesionalni, da biste još mnogo toga mogli da uradite sa te pozicije i da niste završili posao. Pa, taj posao je, neću kažem beskonačan, ali nikad ne možete završiti posao u pitanju kada vodite državu ili neki resor u okviru države. Ne možete da kažete, sad smo sve uradili, možemo svi da idemo na raspust, uvek nešto imate novo ili neki novi izazov, ne kažem neki novi problem, neku novu situaciju. I nikad ne smete da ispadnete iz tog ritma. Naravno, nekad čovjek se zamori, izgubi kondiciju, energiju, volju i tad je naravno bitno vršiti te personalne promjene. Svakako za godinu i po dana nisam mogao da uradimo sve ili sa svojim timom, ali mi smo neke stvari pokrenuli, promenili, neke ozbiljne teme otvorili, ne sami, nego zajedno sa mnogim drugim ljudima. Onaj ko bude vodio resor odbrane imaće puno zadataka, obaveza, ali rekao bih i dobrih izazova. Jer mislim da nema ništa lepše nego raditi na jačanju odbrane ili odbrambene moći svoje države. Ja ne znam šta može da bude, da kažem, tako uzvišenije od tog posla. Sad, šta ću ja raditi, da li ću biti nešto drugo, peto ili ovo, ili ništa od toga, to je sve stvar dogovora nas i u stranci i na toj listi s kojom smo išli, Srbija ne sme da stane, naravno, i mog razgovora sa predsjednikom Republike. Ne mislim da je to ključno, mislim da je ključno da li će biti tim
u vladi Srbije, ili će to biti skup pojedinaca. Ako to bude skup pojedinaca, onda nemate rezultata. Ako bude tim, što nije lako, mislim, ja znam da to dobro zvuče, ali da napravite jedan kompaktan tim od 20-25 ili ne znam koliko ljudi, nije lako organizovati. Toga smo svesni, pošto televizija tako će funkcionati. A svako misle da je pametnije od ovog drugog, ali tako, ili bitnije. I ne samo u vladi, nego i kod kuće, i na poslu. Generalno, mi malo volimo da znamo o svemu sve. Ali evo, kad kažemo o svemu sve, zapamtila sam ovaj deo rečenice kada kažete, pa da, volim, kada se dogodi problem, vi zapravo problem i izazov, tu stavljate jednu vrstu znaka jednakosti. Pa bolje reći izazov. Bolje izazove, pa dobro, život je sam po sebi izazove, zamislite da nemate izazove, zamislite da je, ja nikad neću biti zagovornik teh izjava, želim da živim u dosadnom vremenu, ne želim da živim u dosadnom vremenu, želim da živim u uređenom, naravno, sistemu, i mislim da je pitanje bezbednosti, sigurnosti, par excellence pitanja, ali sad da živite u dosadi, rekao, ne mislim da je to baš nešto što je poželjno. Da, znam. A to često čujete, želim da živim da ne znam ni ko je ko, evo ja ne želim da ne znam ko je ko. Ja želim da znam ko mi je predsjednik države, ja želim da znam ko je predsjednik vlade, ili ko mi je gradonačelnik, ili neke bitnosti, ko je trener fudbalske ili selektor fudbalske reprezentacije, mene to interesuje. Ja ne kažem da se ja pitam oko svega, nego da se pitam kao birač, glasač, odnosno građanin, negde ne, ali voleo bi da znam. Tako da ja ne mislim da živim u nekom sistemu sebičluka, pa da me ništa ne interesuje, osim mog donjeg dela leđa. Ali uopšte postoji mogućnost da se mi, pričamo sada o nama u Srbiji, da se isključimo i da politika ne bude nešto što se prepliče sa našim životom. A gde se to politika isključuje? Pa ja vas to upravo sada pitam. Pa nigde. Pa to su besmislice. Znači, ne postoji mogućnost. Pa to su besmislice. Sam mislim da se u Danskoj ne pita politika. Pa pita se o svemu. Samo što je to pitanje kako je upakovano i kakav je ambijent ili kakav je utisak. A naravno se pitam. U tim, da kažem, kako se često predstavlja uređenim ili dosadnim državama, se politika možda nekad i više pita. Nego je samo pitanje kako je to prezentovano ili kakva je tehnologija tog pitanja, da kažem, politike. Tako da politika vam se pita i oko cene grejanja, i oko da li je ulica asfaltirana, da li ima dosta mesta u vrtiću, kakav je kurs vaše valute, kakva je bezbednost vaše države, da li imate vizni ili bezvizni režim, da li ima posla, da li plate rastu ili su penzije sigurne, i te kako se penzija pita. Za sve one koje to ne interesuje, negde ih politika, bar u jednom momentumu, u jednom trenutku, dodirne i ima kontekst. Jer se zapravo reflektuje na svakodnevicu. Ali ne mislim da treba biti opterećen politikom, niti mislim da svi treba da budu direktno uključeni. To je stvar izbora. Pa zar to nije najlepša stvar? Stvar izbora. Hoćete ili nećete? Ili koliko hoćete? To je na svakome od nas da odgovori. A sada da živimo u vremenima ili u državi, sistemu kojde niko nikog ne zna, evo ja ne želim da živim u takvom vremenima. Ni u takvom državi. Ali mi želimo... Verovatno i retički zvučimo odnosno na sve ove što su modernističkog narativa. Malo ćemo ako nam ostane vremena i oko toga. Ali ono što hoću da vas pitam, evo i u ime iz struke, a opet i naravno gledalaca, da bismo nekako bili upoznati sa jednom vrstom dinamike, šta će se dešavati, postoje određeni rokovi u kojima nešto mora da se završi, pa kada možemo da očekujemo ime mandatara? A kao što vam rekao, u narednih 10 dana, i mislim da početkom maja, da je 5. ili 6. maj, tu oko Vaskrsa i Đurđevdana, da je krajnji rok za izbor nove vlade. Što se tiče naše liste, mi smo spremni da veoma brzo nastavimo konstitutivnu našoj liste Srbije ne sme stane, Aleksandar Vučić, odnosno Srpske napredne stranke. Mi smo spremni da se veoma brzo nastavi rad, odnosno sednica Narodne skupštine, da idemo u izbor predsjednika Narodne skupštine i skupštinskih organa, i da onda, kada dobijemo mandat, a naša lista je tražila mandat za sastav vlade, odnosno ćemo predložiti predsjedniku ime koje bi trebao da dobije od njega mandat za sastav nove vlade, idemo u predstavljanje programa vlade i naravno i kadrovskih rešenja. Tako da nas očekuje dinamičan mart i april, ajde sada, da politički gledam. Je li postoji neka dilema oko imena mandatara u ovom trenutku? Pa ne mislim da postoji dilema, postoje, da kažem,
pa ne, nije ni dobro reći ni više opcija, ali postoji više potencijala. Ajde da to gledamo u pozitivnom smislu. Pitanje je kakvu želimo vladu i kako ćemo je konfigurisati. A rekao bi da je to i prednost kada imate nekoliko mogućnosti, kada imate nekoliko solucije s kojima možete da ponudite odgovore na izazove, kako smo ih definisali. I verujem, kažem vam, za desetak dana kada budemo videli ko je dobio mandat od predsjednika države za sastav vlade, onda ćemo već moći da očekujemo i da vidimo kakvi će obrisi biti vrlo brzo te vlade. Jel mogu da vas pitam nešto? Možete li se ne pitate, ja sam došao da odgovorim. Da. Zašto je doneta odluka da se ide na nove izbore u Beogradu? Pa zašto nismo hteli da bude i promil sumnje ili senke nad činjenicom da imamo većinu u Skupštini grada Beograda. Zato što za nas to nije pitanje matematike, nego je pitanje politike. Šta to znači? Zato što to za nas nije samo pitanje legaliteta, nego i legitimiteta. Sad to ljudima nekada i ne mora da bude sve potpuno jasno, nije svima potpuno precizno. Legalitet je vezan naravno za zakonske okvire i da li je nešto zakonito, jeste zakonito, izbori su završeni, izabrani su. A pitanje legitimiteta je da li takva većina ima suštinsku podršku građana. I mi smo imali sad, pošto je naravno su prošli rokovi, imali smo nesporan legalitet i rekao bi dobro mere i legitimitet. Jer smo imali većinu, ali nismo hteli da ulazimo u raspravu da je taj legitimitet potpuni, jer deo jedne liste, čak i nosilac te liste, je bio spreman da ide u koaliciju s nama, ali ne svi sa te liste. I da ne bi bilo da je to neko prebegao, da je ne znam zašto prešao na ovu ili onu stranu, iako gospodin Jerković kao nosilac liste stranke, odnosno grupacije pokreta Mi glas iz naroda, Branislav Nestorović, nije nikada u toku kampanje za gradski izbor rekao da neće da ide u koaliciju sa nama. Pored toga, i pored činjenice, kažem da je on nikad to nije rekao, stav je naše stranke bio, a tu se i predsjednik Vučić saglasio, da je Branislav Nestorović bio ipak najprepoznatljiviji sa te političke opcije. I na njegova izjava da on to negativno ocenjuje, eventualno takvu saradnju, donosi jedan teret, da kažem, po pitanju legitimiteta takve vlasti. I upravo zbog toga, evo mi kažemo, ajmo ponovo na izbore. Pa to stav zapravo neke dobre volje kada govorimo o legitimitetu. Ne mislim da je stvar dobre volje. To je stvar politike. Imate većinu, nemate većinu, imali legitimiteta, nemali legitimiteta. Imali smo većinu, ali je osporen legitimitet. Osporen legitimitet. Mi ne želimo tako da vodimo Beograd. Mi ne želimo 4 godine da vodimo Beograd, da nam neko stalno spočitava da li je neko prešao, nije prešao, da li je to cela grupa, deo grupe, deo odbornika. Ok, nemate potpuno saglasje u toj političkoj opciji, a da napravim malu digresiju, umeđu vremenu ili u ovom periodu desio se i još jedan politički događali moment, da je i grupa oko gospodine Stvorovića, Mi glas iz naroda, se dodatno dezintegrisala, tako je, i da sad postoji potpuna tamo jedna disfunkcionalnost u odnosu na ostale političke subjekte. Više ne znate ko koga predstavlja i ko će da ima tu većinu. Ajde da kažem, očekujemo da će ipak Nestorović nešto biti tu prepoznatljivi, ali ne možemo da osporimo legitimitet i legalitet i ostalih ljudi iz tog pokreta. U tom trenutku rekao bi da je to... Gospodine Zorović imao 180.000 glasova na ovim izborima. Rekao bi da to nije baš... Ali i gospodin Jerković bio nosilac liste za Beograd, tako? Ako govorite o ukupnom izboru u celoj Srbiji. U celoj Srbiji, da. Pa nesporno da je on bio tu najprepoznatljiviji, ali ne mogu da potcenim ili da loše ocenim i ostale ljude. Nestorović izašao s tom izjavom koja je ocenjena kao odbijanja, jedan negativni pristup ili ocena moguće saradnje sa nama u gradu Beogradu. Razumeli smo poruku. Je to odgovorno, gospodine Vučević? E to je sad veliko pitanje. Ne bi sve šalio. Pa to je pitanje za gospodine Nestorović. To je pitanje... Mislim, kad te dobijete ovoliki broj i sad kao ništa, malo smo se... Kad se bavite politikom i sad nećete ni sa jednima, ni sa drugima, ni sa trećima, se postavite pitanje šta hoćete. Sami ne možete da imate većinu.
osim ako ne mislite da ćete dobiti neki veći broj glasova, pa da ćete dobiti neko, da kažem, veće učešće u vlasti. Što može bude politički legitimno, ali nije baš fair. Nije fair prema građanima, nije fair prema gradu Beogradu. Zato što svi trpe, zato što grad Beograd trpi zbog ovoga što nema. Stanku. Da, pa mi smo već 5 meseci pod privremenim organom, neću reći prinudnom upravom, ali privremenim organom. Produžava se ta situacija narednih 2 meseca, 3, ne znam za kada budu raspisani izbori i dok se ne konstituiše, znači možda i 3-4 meseca, da ne pogrešam. Da li to zapravo znači da ne može, pa, ne mogu da se rade kapitalni ozbiljni pa projekti se, u kojima se, bi trebalo da idemo u susret, a samo mogu, komunalne službe. Ne mogu da se rade u onom kapacitetu u kojem bi trebalo. Ne mogu toga pacijenta. Pa svakako, jasno. Kad nemate gradonačelnika, nemate skupštinu, nemate tu atmosferu među zaposlenima da se radi. Svi vagaju. Da. Tako da grad funkcioniše u smislu elementarnih stvari, nije blokiran, ali nije u punom zamahu da isporuči one rezultate koje građani glavnog grada očekuju. I to je pitanje odgovornosti svih onih koji neće da se konstituišu organi grada Beograda. U tom kočenju, da li zapravo očekujete neku vrstu iznenađenja kada govorimo o rezultatima i u ponovljenim izborima ili može da se dogodi, što ćemo često čuti kao odijum javnosti, da rezultati budu potpuno isti? Pa ne znam šta bi definisali kao iznenađenje, šta bi predstavljalo iznenađenje. Ja sam optimista, iako ne mislim da će biti lako. Ja verujem da će naša lista imati veći broj glasova, odnosno veći broj mandata. Mislim da će to biti teška politička rovovska bitka, borba. Mm-hmm. Da će biti 2 snažna bloka, jedan naspram drugog i verovatno još neke liste koje će pokušavati da nađu neki prostor za sebe i da pokažu da zaslužuju šansu. A onda ćemo videti kako građani Beograda budu glasali, tako će biti. Stvari su proste. Mi ako izgubimo, mi ćemo priznati. A ako pobedimo, nažalost, ne mogu da kažem da očekujem da će nam čestitati, ali ako pobedimo i ako budemo većinu legalnu i legitimnu, ićemo što brže konstituisanje gradske vlasti da bi grad Beograd mogao da prati ono što radi republička vlada. Ne očekujem neka velika iznenađenja, očekujem pobedu naše liste. Ono što hoću da vas pitam, jel sami ste rekli očekujem rovovsku bitku, biće teška bitka, napeto, naravno. Jel to znači automatski, i što je nekako i logično, da će kampanja biti malo i drugačija u odnosu na republičku kada se fokusiramo. Pre svega, hoće li biti lokalnog tipa ili će biti malo drugačije, više nacionalno? Pa bit će lokalnog tipa, ali grad Beograd po svom značaju, političkom, društvenom, ne može se posmatra samo kao neka jedinica lokalne samouprave, da se niko ne naljuti. Prosto je politička težina, društvena težina i sve ono što donosi grad Beograd ga stavlja na jedan pedestal da to nije samo neka lokalna samouprava. I s toga će biti prisutne i nadlokalne teme, ako možemo to tako da definišu. Ali svakako će biti i lokalnih tema. I bit će interesantno, vi ćete vidjeti jednu neprirodnu, a sada po njima prirodnu koaliciju i od krajnje levice i do krajnje desnice, svi protiv Vučića, svi protiv SNS-a, jedni da je Kosovo nezavisno, jedni da treba da smo danas ili već juče ili još juče u Prizrenu, jedni da Republika Srpska treba se ocepi, drugi da je treba ukinuti genocidna tvorevina i svi će ponuditi neki odgovor građanima koji može da im se dopadne ako su, da bi bili protiv Vučića. Jer vi mislite da je Vučić nacionalista, evo vam ovi zeleno-levi frontovi, ti ne znam, nija ti radikalne levice, ne znam, nija ti ljudi koji se gade svega što je nacionalno. A jel vi mislite da Vučić ne vodi dovoljno patriotsku politiku? Evo vam ovaj Miloš Jovanović i ne znam nija koji je već tamo prodavac magle kao kvazi patriota, evo vam ta opcija. Da bi svako našao dovoljan razlog da može da kaže ja glasam za tu listu. A zamislite sada taj gemišt i tu čorbu kada svi oni se zajedno pomešaju, kakva to može biti politika? A onda čujete tek dalje ove obskurne elaboracije od njih. Pa mi kad to tako nejedinstveno jedinstveni pobedimo, bez jasne politike... Kako? Nejedinstveno jedinstveni pobedimo? Pa kako pobedimo? Može biti, zamislite da oni... Kakva je zajednička agenda sa ovima koji kažu da je Kosovo nezavisno i sa ovima koji kažu da vojska treba da danas uđe u Prizren? Kakva je zajednička agenda sa ovima koji kažu da treba da imamo NATO alijansu do ovi koji se kunu u Moskvu i ODKB?
kakva je politika oni koji se zalažu za evrofanatizam i oni koji kažu da treba prekinuti maltene sve konekcije sa Evropskom unijom. I sad oni svi treba da naprave neki skup politički, dobro, koji treba bude alternativa Vučiću i SNS-u, našoj listi, sutra pokretu za narod i državu, ali bez jasnog odgovora, a šta će biti njihova politika? Osim te, kažem, opskurne elaboracije sa njihove strane, pa mi kad to pobedimo, pa mi ćemo tek za ne znam koliko vremena raspisati one prave izbore gde ćemo se svi kandidovati pojedinačno, pa ćete onda moći ovire. A u među vremenu će se život odvijati negde drugde. A šta će dotle biti sa građanima? Šta će biti sa projektima oko EXPA? Šta će biti sa metrom? Šta će biti sa brzom prugom? Hoće li plate i penzije rasti? Hoćemo li spustiti dalje inflaciju, a povećati broj zaposlenih? Šta ćemo sa Kosovom i Metohijom? Šta ćemo sa naoružavanjem vojske? Šta ćemo da radimo sa svim tim pitanjima? To je ono što nas razdvaja od njih. Kod nas znate šta je politika koju kandidujemo. Kod nas nema, može malo crno, a može belo. Mi imamo vrlo jasnu odrednicu šta kandidujemo i koga kandidujemo. Kao što se ne odričemo ni Aleksandra Vučića, čovjeka koji je vodio stranku 11-12 godina, više nego uspešno, da ne licitiram, da pogrešam sad tačno broj godina, državnik, čovjek državnik. Sve mi ne smemo da kažemo da je on deo nas i da smo mi njegovi saborci. Pošto oni ne kažu da je Dragan Đilas njihov šef, gazda. Pa mi ćemo da s ponosom stavimo Aleksandra Vučića kao nosioca liste. Pošto oni ne stave Dragana Đilasa i Šolaka, ne smeta. Nama ne smeta. Nama ne smeta da oni stave svog lidera na listu kao nosioca. Ali njima smeta da onaj koga pri tome proglašavaju da je najgori, ne znam ih sve šta, sa najgorim epitetima, najlošim epitetima. E njima smeta da taj bude nosilac liste. Jer zamislite, on ne znam šta će tako ocenjen najgorim ocenama da doprije. Ili im smeta ili... Strah. Dobro. Strah i naravno i strani faktor u tome utiče, što ljudi, neki centri moći ne žele da je Srbija jaka i stabilna. Ne zato što gledaju broj mandata u Skupštini grada Beograda, nego gledaju kako da završa priče oko Kosova i Metohije, kako da drugačije konfigurišu Bosnu i Hercegovinu u smislu, neću joj kažem, potpunog ukidanja Republike Srpske, ali oduzimanja njenih ingerencija. Ali sad ćemo o tome baš da pričam. Evo iz grada, idemo sada na malo širu priču i ono što hoću, vi ste uveli, hvala vam na tome. Zapravo, kako će Srbija odgovoriti na sve te pritiske? I kada to kažemo, možda u percepciji gledalce kao, da, te pritiske sa zapada, međutim, ovi pritisci ne stižu samo sa zapada, oni stižu i sa zapada i sa istoka. I takođe nas tu čeka, očigledno upravo zbog prvenstveno na toj listi prioriteta, je rešavanje pitanja Kosova. Da, pa pritisci će biti, a šta Srbija radi? Pa Srbija svaki dan se politički, diplomatski bori za naše nacionalne državne interese, to je isto jedan proces koji se nikad ne zaustavlja ili nikad se ne prekida. Imate trenutke kada je nešto teže, imate trenutke kada je za nijansu možda lakša situacija, ako možemo reći da je lakša. I ne verujem da nas čekaju laki, neću reći lepi dani, pre svega po pitanju pritiska oko Kosova i Metohije. Naš nacionalni interes je da sačuvamo Kosovo i Metohije, da pre svega sačuvamo Srbe na Kosovo i Metohije, ali naš državni nacionalni interes je da sačuvamo i mir u državi i stabilnost, odnosno da sačuvamo celu Srbiju, da Srbija se u miru razvija. E, to je izazov. Da mogu da rastu plate i penzije, da s druge strane mi ne izgubimo naš slobodarski duh, odnosno Srbija ne izgubi status slobodne i slobodarske, nezavisne i suverene države. Priznaćete kad to sve postavite u jednu ravan, nije lako sve koordinirati ili nije lako to sve izbalansirate. I to jeste ono što razlikuje državnika od politikanta. Od onoga ko misle da to može da radi, a svi znamo da... Znao bi ja ovo kako, da. Pa videli smo kako su radili. Mnogi od njih. A nešto ovi drugi koji su se međuvremenu njima pridružili svojim biografijama nam ne pokazuju da su baš vični i spremni da se bave tim pitanjima. A ono što radi Aleksandar Vučić, ono što radi država trenutno, vlada, svi zajedno, verujem da ipak ostvaruje dobre, vrlo dobre rezultate za našu državu. Kad kažem ipak, uprkos svim problemima, izazovima, mi nemamo ambijent Lihtenštajna ili Češke republike.
mi imamo otvorenu ranu, kao što je Kosovo i Metohija, imamo region Zapadnog Balkana, kako ga danas zovu, nekad nije imao tu odrednicu, bio je Balkan, koji, kad bi se balkanski narodi mogli pitati, bio bi mnogo mirniji. Ali pošto uvek ima nekog drugog faktora, onda Balkan nije miran. Kad bi balkanski narodi odlučivali o Balkanu, ne bi bilo nikad problem. Svaki normalan čovjek. Ali, nažalost, politički, većina balkanskih naroda nije bila zrela ili neće da bude potpuno zrela da preuzme odgovornost u sobstvene ruke, nego moramo da slušamo neke centre moći od kojih zavisimo ekonomski, tehnički, tehnološki, kako god, pa i politički. Jesmo mi sad uslovljeni, a imali smo priliku da čujemo od samog predsjednika Srbije, da, mislim, vrlo su izvedene tri tačke kada govorimo o pritiscima i šta se od nas očekuje, Kosovo kao prva tema, a potom uvođenje sankcija Rusiji. I zaustavljanje kineskih investicija, da kažem. Tako je. I treće marionetski režim, odnosno poslušnički režim. Poslušnički režim. Znate kako to izgleda? Pa kome bi smo mi tu trebali da slušamo? Znate kako to izgleda? Kad odete na neke konferencije, ja govorit ću u nižem nivou, ne ovde ide predsednik države, a mislim da je to možda tamo to još i izraženije. I odete sada na neki sastanak tipa te zemlje Zapadnog Balkana, kako god, plus neko tu iz okoline ili Evropljan i kako god, i sad tema je saradnja, ne znam, u sektoru varane situacije. Skratit ću maksimum. Par ovih država tu iskomšuju. Oni prvo moraju da počnu, osuđujemo rusku agresiju, mi kineski maligni utjecaj, ne znam, nigde veze. Vidite da imaju svi isti prolog. Tako se počne i onda se nastavi u drugim temama. Postane besmisleno uopšte. Pa što pričate uopšte? Zove da svi potpišete to isto saopštenje i da vidimo šta je to. Šta je onda suština vaše države kad vi morate da sve isto ponovite, a da nemate stav nikakav po nijednom pitanju, osim da imate stav kako se dodvorite nekome. Jer za Boga kad se dodvorite, vi pokazujete da ste politički mudri, pa ćete da dobijete neke koristi od toga. A ne može Srbija da uđe u taj šinjel, ne može, ne da nam naš DNK, ne da nam naša duša, ne da nam slobodarski duh koji imamo, a naravno, nama treba mudrosti i pameti, ne da se inatimo, nego da se... Ali to nosi određenu cenu, složit ćete se. Pa uvek su oni koji su gajili i nosili plamen slobodarstva i nosili barjak slobode, plaćali cenu. Kad to nije bilo? Vratila bi se, gospodine Vučeviću, vi ste pomenuli jednom trenutku prvo Republiku Srpsku, pa rekoh kasnije ćemo i evo sad je trenutak da razgovaramo o njoj. I govoreći također o zahtevima Zapada, ono što je Vučić podvukao u obraćanju javnosti, da Zapad želi da Srbija osim priznanja Kosova, to smo, okrene leđa Republici Srpskoj i odrekne se bilo kakve ekonomske i političke podrške Republici Srpskoj. Šta je razlog tome? Evo ja sad u ovoj situaciji zaista mogu da se postavim kao laik i da vas pitam zašto je Republika Srpska trn u oku nekim zapadnim silama, takav utisak stičemo, i zašto se insistira na tom deljenju, mislim, ljudi koji žive, Srba koji žive samo na jednom drugom prostoru. Da, to je interesantno, kada se govori o srpskoj narodu, možete nalaziti na te prefikse bosanski Srbi, kosovski Srbi, ne kažu se Srbi iz Bosne, nego bosanski Srbi. U toj administraciji strane. I kosovski Srbi. Ne postoje kosovski Srbi, postoje Srbi na Kosovo i Metohiji, koji mi mogli da imaju odrednicu Kosovci, ne Kosovari, kako je, nažalost. I deo Srba pogrešno označava svoj narod. Srbi sa Kosova, mislim da, u čemu je problem? Pa nije problem, nego to neko namerno napravio. Bosanski Srbi. Ne postoje bosanski Srbi. Postoje Srbi u Bosni i Hercegovini, ali Srbi iz Republike Srpske federacije, kako god. Pa Republika Srpska smeta kao isto deo jedne slobodarske politike i jednog entiteta u okviru Bosne i Hercegovine koja je odraz borbe srpskog naroda za slobodu i za pravo na samoopredeljenje, koje je postiglo kroz Dejtonski sporazum, mirovni sporazum, kompromisno rešenje sa bošnjačkim i hrvatskim narodom. I šta je za problem? Koje jeste čuvar Republika Srpska, jeste garant opstanka srpskog naroda na prostoru Bosne i Hercegovine. To je nešto što garantuje i stvara osjećaj sigurnosti za srpski narod u svakom smislu, da može da živi i da opstane u Bosni i Hercegovini.
ukidanjem Republike Srpske vi poručujete ili zahtevima za ukidanje Republike Srpske ili oduzemanjem suštinskih nadležnosti Republici Srpskoj kao entitetu u Bosni i Hercegovini, vi šaljete poruku Srbima da oni nisu i ravnopravni, i jednaki, da ne idem dalje, da ne kažem dobrodošli. Ja mislim da političko Sarajevo strašno greši po pitanju odnosa prema Srbima u Bosni i Hercegovini, odnosno prema Republici Srpskoj, ako žele da imaju snažniju i funkcionalniju Bosnu i Hercegovini, treba da zagrle Republiku Srpsku, a ne da je odguruju i da pokušavaju da ukinu. I kao što sam još jednom emisiji postao pitanje, a ko je to Bošnjacima bliže od Srba? Ma generalno kada govorimo pa o čitavom ovom prostoru, je to bliže, da... Pa ko to i ko je nama bliže? Pa zar nismo bliže kao i naravno i Makedonci? Tako je. Pa ko je nama možda bude bliže? Pa sad, koji to narodi, ne pocenjujući nikog i naprotiv ne omalovažim i sve poštujem, pa valjda smo jedin na druge upućeni. Valjda je prirodno se povezujemo, da sarađujemo, da trgujemo, da igramo i takmičimo se u istim ligama i takmičenjima. Valjda je normalno da jedne druge podupiremo. Pa normalno je da budemo i zajedno deo jedinstvene Evrope. Ja nemam nikakav problem to da kažem. Ali, ponavljam, velika jeres i mnogi su platili glavom, nažalost, ili političkim karijerama tu parolu Balkan balkanskim narodima. Kad god su balkanski narodi pravili saveze ili države ili pokušavali da naprave jedan front jedinstveni, ne protiv nekog, nego za očuvanje njihovih država i narodnih interesa. A što? Ili im se učini da kao mnogo smo jaki, uvek smo zajedno? Neće velike sile nikoga ko nešto duma svojom glavom, nego hoće da pročitate tu preambulu koje veze nema sa događajem zašto ste se okupili da bi dokazali da ste lojalni i poslušne, eto to vam. Dobijete faks ko treba da bude u vladi ili šta je tog dana na sednici vlade. Eto, to je tako. I onda vi kažete, ali mi smo uspešni. Pa šta ste vi uradili? Pa kaže, mi smo harmonizovali našu politiku. Sad ne znam, pa mi hoćemo da se harmonizujemo, ali da ne poništimo sebe kad se harmonizujemo. Ili kao što nam ubeđuju da treba se odreknemo Kosova i Metohije, a to nažalost i deo političke scene u Srbiji, ne javnosti, ili naroda pre svega, a onda kad bi to uradili, nama bi svanuo najlepše jutro, svi problemi bi nestali i Srbija bi naprasno išla u svetlu budućnost. To ste nam govorili i za Krajinu, i za Bosnu, danas za Kosovo, samo da se mi još nečega, ajde da kažem, odreknemo ili zaboravimo, okrenemo glavu i brzo će sve stvari doći na svoje mesto. Nažalost, takve stvari se ne dešavaju i zato je važno da znamo šta su naše državni i nacionalni interesi. Imamo bukvalno 30 sekundi nam je ostalo. Vi ste domaćin Vjedrađu. Da, po pitanju vojnog roka. Mi smo otvarali tu temu. Pa to je pitanje koje čeka naravno i novu vladu i ono ko bude zadužen za resor odbrane. Generalštab Vojske Srbije, Ministarstvo odbrane radi uveliko na tome i do 1. maja će predsednik Republike kao vrhovni komandant, njegov vojni kabinet, dobiti nekog opcija koje mi predlažemo kao način vraćanja vojnog roka. Apsolutno podržavam taj stav, ne bi odustao ni za promilu toga. Ili vam nedostaje advokatura? Ponekad. Dobro? Ponekad. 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 Dobro. Vidjet ćemo se još, nadam se, sad da li sa ove pozicije ili neke druge. Biće mi drago i čast. Hvala vam na pozivu još jednom. Hvala veliko što ste bili gost naše televizije emisije Mi danas. Hvala. U nastavku gledamo. Da li su pritisci sastavni deo političkog života i kako su između redova čita šta se iza svega krije? Porodica je zakon. Nisu prodali danas čuvenu fabriku satova uprkos primamljivim ponudama. Najperspektivnija malo kasnije. Da, i ova priča je perspektivna, ali ipak ćemo danas upoznati najperspektivnijeg junijorskog košarkaša. A danas u studiju vidjet ćete o kome se radi. Da li je nastupom na izboru za pesmu Eurovizije Kristina srušila sve bedeme? Kada smo našeg sledećeg gosta zvali da dođe u emisiju, rekao nam je da se nalazi na letu
Pariz, Alžir. Pretpostavljamo da je u Africi boravio na poziv ambasada Alžira u Beogradu, pa možemo krenuti eto upravo sa tim prvim utiscima ovog profesionalnog putovanja. Robe Čoban, hvala ti, hvala vam. Hvala na pozivu. Da, i evo da čujemo... Alžir, Pariz, tačnije, letao sam iz Alžira za Pariz. Za Pariz, dobro. Poletao sam kada si mi poslala poruku. Pa da, bio sam na jednom vrlo značajnom samitu, to je bio 7. samit najvećih izvoznica gasa na svetu, koji okuplja sve te zemlje koje su zaista u eksportu gasa značajne, od Venecuele na zapadnoj hemisferi do ovih zemalja sa Severa Afrike, Rusije naravno, zemalja iz Zaliva, sedište te organizacije inače u Kataru. I sada zbog sankcija Rusiji, ceo, naročito ovaj južni deo Evrope, Španija, Francuska, Italija, se okreću ka alternativnim pravcima snabdevanja energentima, gasom, pre svega Severna Afrika, i tu Alžir postaje od ogromnog značaja. Naravno, u pravu si, bio sam na poziv ambasade Alžira tamo i prvi put mi je bilo, bio sam svega dva dana. Nisi prvi put u Alžiru? Jeste, prvi put sam bio u Alžiru. E, super. I bio sam, ja volim stvarno taj deo sveta i Sever Afrike i Afriku uopšte, i jako mi je interesantno bilo i da prisustvujem samoj konferenciji sa profesionalne tačke, a i ovako kao nekome ko je putopisac. Upravo, mi pričat ćemo o jednom i o drugom segmentu, ali ono kao stigneš na destinaciju, ipak već sad u kategoriji svetskog putnika, šta prvo gledaš, šta ti je važno, kakav utisak stičeš o mestu na kom jesu? Su to ljudi ili su to, ne znam, spomenici, ili je to generalno sve opšta atmosfera, ili prosto pustiš da jedan dan prođe da bi pa tu... Jer ste bili kratko, realno. Da, ovo što si posljednje rekla, da nisam bio poslovno, da sam bio samo privatno i turistički, onda bi bukvalno ovaj citat koji si izgovorila, ne znam da li si ga podsvesno ili svesno izgovorila, to je Sartar rekao, a meni je to... Podsvesno, odmišljite reći. Da, meni je to Isidora Bjelica rekla. Kaže, kada dođeš u jedan grad na samo jedan dan, znači nemaš vremena da obiđeš sve. Nemoj trčati kao lud da obiđeš sve, sedi u najbolju kafanu i pusti da grad prođe ispred tebe. Znači, pusti da ti vidiš te ljude. Mislim, to je moj princip putovanja. Tako je. I kad si stvarno kratko vremena, onda tako treba da se uradi. Ovde stvarno nisam imao taj luksus da sednem u najbolju kafanu i pustim da grad prođe ispred mene, mada imam par ideja koje bi to kafane mogle da budu kad sam vidio se, kad sam prolazio, snimio sam, da. U centru, pošto sam imao nekoliko sati pre konferencije slobodnog vremena, onda sam, Hamza mi se zvao vozač, uzeo sam vozača iz hotela, koji me provezo sve te... Video sam na Facebooku dan ranije da je Mustafa Jusuf Spahić, naš iz Beograda, bio u Alžiru na zvaničnoj inauguraciji nove njihove džamije, koja je treća po veličini u svetu, nakon Meke i Medine. Da. I najveći minaret ima na svetu. Znači, ima najveći minaret na svetu, zaista je ogromna. Fascinantna. Ja sam naročito, sada kada sam pisao tekst, sam istraživao, radila je nemačka arhitektonska firma, znači dizajn, kineski izvođači su radili radove, da, ukupno mislim da je 13.000 ljudi radilo na tome. Ja sam rekao da je to bilo pre 50 godina. U Titovi Jugoslaviji to bi sve bile jugoslovenske arhitektonske firme, je li tako? Tako je i bilo. Upravo i kada je Alžir konkretno u pitanju naše građevinske firme bi sigurno dobile taj posao. Poslednjih dana imao sam zadovoljstvo da razgovaram sa našom ambasadorom, koja je tek pre mesec dana nova došla u Alžir. I ona mi je baš rekla, zaista mi imamo toliku istoriju prijateljskih odnosa i ta Titova podrška. Prošle godine, naime, u Muzeju Afrike bila odlična izložba o svedočanstvima nekoliko reportera, ljudi iz Crvenog krsta koji su bili za vreme Alžirskog rata za dekolonizaciju, znači protiv Francuske. I oni to nama pamte, kao što nam je Angola svojevremeno dala na onu naftnu bušotinu jednu koja je sad u sklopu NIS-a, ne znam da li to znaš. Ali Afrikanci stvarno, mislim, kako da kažem, taj kontinent. Da, imaš neke informacije. Da, imam neke informacije. Ali zaista pamte. Jeste. I mislim, ti kad dođeš još dalje u toj komunikaciji jedan na jedan sa službenicima, ljudima na ulici koji su bliski generacijski, oni će ti reći i Tito, i Nesvrstani. Jeste. Taj vozač imamo 40. godina i on, koji znači je rođen posle Titove smrti,
I on je rekao Tito, znači on pamti. E sad, naravno, došlo je tu do diskontinuiteta gde mi nismo tu te veze iz vremena nesvrstanih održavali kako treba i tu su odma taj prostor popunili nemačke arhitektonske firme, kineske građevinske firme i to je sad tako, jako je to sad težak i spor proces to vratiti, ali mislim da je jako važno da imamo, nekada smo mi imali ambasade u skoro svakoj drugoj afričkoj zemlji, sad imamo svega nekoliko ambasada na celom afričkom kontinentu, ali je važno da smo tamo prisutni, tako da sam u tih par sati obišao glavni grad Alžira, nosio sam se suludo mišlju da odem na skijanje. Dobro. Ne znam da li znaš da 60 km od obale, od glavnog grada, su planine sa skijalištem u martu. Tamo može se skijati. Prirodnim skijalištom u martu je tamo minus 5-6 kao i na Kopavniku. Zaista turistička destinacija. Turistička, ali bilo je previše vremena. Ja sam rekao, nemoj da tražim preko leba pogače. Ne preteruj, Roberte, kao vratit ćeš. Razgledanje grada, obići i vratit ćeš. Tu ti imaš razlog da se vrat fotografije, stvarno oduševljen šta sam sve uspeo za tako kratko vreme da snimim od te fascinantne, recimo te katedralu Gospe od Afrike, znači katolička katedrala, na brdu iznad Alžira koja dominira iznad grada morem, ovde je ta džamija, ribarska luka, kazba sa drugom starom džamijom i tako, stvarno impresivan grad. Ono što hoću da te pitam jeste sad s ove profesionalne strane i mi sad, čak i malo i kad otvorimo ta pitanja Afrike, možda pre par godina, ovde baš ljudi nešto nisu bili svesni što bi mi sad to nešto pričali o Africi, ima puno razloga da se o njoj govori, neko iz ličnog senzibiliteta, a neko naravno iz interesa. Pa često iz interesa. Da, naravno. Ali, reci mi realno neku svoju procenu kada govorimo, ipak je, znači, evo, Alžir bio mesto okupljanja, vrlo značajni biznis sveta. I uopšte, kako ti Afrika sada deluje? Jer imamo ta opšta mesta percepcije Afrike, da je tamo siromaštvo uglavnom vlada, ne pričam sad konkretno Alžiru, da nekako se crpe sve ono što su prirodni derivati Afrike i dalje, da je velika korupcija. Kako tebi kroz sva ova tvoje putešestvije deluje ovaj kontinent? Pa, ne mogu da kažem da sam obišao previše Afrike. Recimo, bio sam u Južnoj Africi, bio sam u Tanzaniji, Zanzibaru i ovim severnoafričkim zemljama, znači od Magreba, od Maroka, pa sem Libije, sve zemlje do Egipta. Pa svako ko pocenjuje Afriku je ili glup ili naivan danas. Afrika po svim statistikama, The Economistovim i svih svetskih ovih futurista, to je kontinent budućnosti. Nigerija će, ne znam, 2050 imati više stanovnika od Sjedinjenih Američkih Država. Znači, to su sve zemlje sa ogromnim rastom. Etiopija, koja je hrišćanska, pravoslavna, je ogromna hub za sve letove aviona po celoj Africi. Radna snaga iz Afrike koja dolazi i na Bliski istok je vrlo značajna. S druge strane, u tom smislu negativnom problema, taj natalitet koji Afrika ima, i subsaharske i dalje, on prosto taj pritisak gotovo biblijskih razmera koji se dešava na Evropu kroz migrantski talas, kroz razne načine gde vrlo često, nažalost, ti jadni ljudi poginu u toj želji da dođu preko Lampeduze onim brodovima iz Libije za Evropu, pa se nažalost podave. To je sve jako važno za nas. Ako mi mislimo da mi živimo ovde pod nekim staklenim zvonom u Evropi i da se to nas ne tiče, svako ko to misli će se iznenaditi i već su se iznenadili. Pa zato treba putovati. Treba putovati, treba razumeti, treba videti, naravno, u Africi ima, da, ima i diktatura, ima i korupcije, ima, videli smo sad u Kamerunu je bio državni udar, u Gabonu zapravo je bio državni udar pre nekoliko meseci, upali su u, ne znam, privatne odaje predsjednika Republike, to su bili koferi sa zelenim novčanicama i tako dalje. Naravno, to je sve neki deo za nasleđe i kolonijalizma i znamo šta su. Ja sam, recimo, posle Zanzibara, obično ljudi sa Zanzibara pišu divne reportaže o moru. Ja sam se zatekao u Zanzibaru 2019. u januaru, kada je bila godišnica Zanzibarske revolucije. Nisam znao uopšte šta je Zanzibarska revolucija, verujem da većina gledalaca i ne zna. To je, biću kratak, kada su Britanci otišli, ostavili su Zanzibar u rukama sultana od Zanzibara, znači jedne manjine od 10% Arapa koja je vladala crnim Afrikancima kojih je bilo 90%.
i koji su godinama, vekovima bili robovi kojima su ovi Arapi trgovali. To je eksplodiralo i dovelo je do genocida na tih 10% Arapa. Među njima je i porodica koja je uspela da pobegne, jel tako, frontmena Kvina. Oni su, kao što znaš, bila sa Zanzibara, si bila u kući, bravo. Znaš sam tu celu priču, pa bismo sad mogli nas dvoji na tu temu. Ali evo, vrlo je interesantno da je to taj neki kolonijalizam koji je pokrivao svu tu neku nepravdu koja se dešavala u tom crnom stanovništvu, i to ne da je nepravda, ako si bila, videla si možda i gde su robove držali, u kakvim uslovima, to je u jednom momentu... Mogli bismo mi taj i Kongo da otvorimo i mnogo toga govorimo. Tako, eksplodiralo je i dogodilo se zaista na jedan bizaran način da to bude prvi genocid snimljen uživo iz vazduha, jer je italijanska dokumentaristička ekipa snimala film Adio Afrika i zatekla se u helikopteru kada su ovi vodili njih na iskopane jame da ih streljaju. To je stvarno bizarno. Hoću ja kažem, znači postoji taj zapis. Afrika se mora razumeti, mora se shvatiti zašto je u Ruandi došlo posle belgijske kolonijalne vlasti tek 1993. do masakra između Hutua i Tucija. Znači, nisu stvari tu jednostavne i stvarno treba učiti stalno. Tako je. I hvala ti na tome što to svoje učenje i iskustvo nam preneseš ovdje, i možda, evo, dovoljno jednog čovjeka da zainteresuješ, malo otvori knjigu ili da umjesto Grčke odabere neku drugu destinaciju tokom ovog leta. Ali evo, kad govorimo o tim pritiscima, znači kao mi, braće Afrikanci, ali zaista mi smo pod stalnim pritiskom i istoka i zapada. Stičeš li takav utisak? Naravno da je pitanja Kosova, i sad već dolazimo u nekom vremenu da li može da se spusti ta tenzija, pa opet da dobijemo na vremenu, kao što smo to mudro, stičemo utisak, činili, ili sada je prevelik pritisak da bi to moglo da se učini. Onda imamo naravno tu sliku ljudi koji čekaju u redovima, i tu otvaramo pitanje sada naravno dinara i mogućnosti, odnosno nekorišćenja dinara kao valute, i naravno Republika Srpska kao takođe pitanje koje nekako žulja zapadni svet, odnosno ljude koji sad te teritorije sve rasprčavaju, i prosto stiče se utisak da im ne trebaju jake i nekako u nekom zajedništvu. Kako ti to vidiš? Slušao sam ovaj prethodni razgovor sa mojim sugrađaninom, ministrom Vučevićem. Pa prosto mi smo na toj vrsti vetrometine već jako dugo. Znači, od momenta nekog, da kažem, oslobađanja, sad je bilo sretenje od Turaka i tih prvih ustanaka, mi smo stalno bili na tome da se postavimo kom ćemo se carstvu privoleti, hoće li Obrenovići biti bliži u nekom momentu u Austriji, pa da li sanjamo o Rusiji, pa da li nam je Rusija prijatelj, a što kaže, Bog je na nebu, a Rusija je daleko, i da li njihova pomoć uvek bila adekvatna. I mi se u tom nekom, u toj nekoj podeli, normalno, ja nikad nisam za to, sad svi treba da mislimo isto, ti da voliš istu vrstu muzike, ali istu vrstu formula. Ali smo ostrašćeni u tome, znaš. Da, ja se vratim iz Alžira i Pariza i vidim, sinoć kad sam sletao iz Charles de Gaulle ovamo, o polemike oko pobednika, vidim da imaš ovo jedno tema oko Eurovizije. Ja kažem, pobogu, jel mogu, mislim, smešno je to, naravno, niti će biti sa neke demonstracije, vidim da su kao čak najavljene demonstracije ispred RTS-a, ne vredo da će to biti bilo šta ozbiljno, ali zaista to što ti kažeš... Nemoj baš da sumnjaš, ali da imate fanove koji su... Da ne podcenjuj. Mislim da kod nas se uvek stvori ta neka dodatna nota neke ostrašćenosti i nekih teških reči, pa onda društvenim mrežama i pretnji i govora mržnje i svega, ako ti misliš suprotno. Ja sam imao slučaj, mislim da sam kod tvoje koleginice baš tih dana bio ovde u emisiji, kada je umro Navalni, je li tako? Novosadci, Rusi koji danas žive u Novom Sadu, su palili sveće. I to su ispred spomenika Miletiću, uz njegove slike, sveće. Znam, videla sam te slike, su stizale i kada je ovde, mislim, kada su mi u pitanju, ali su stizale naravno iz centra Moskve. Da, u Novom Sadu to nekako, da, iz centra Moskve, sad vidim da je grob visok, sad već nekoliko metara prekriven svećem, ali su ti neki naši novi sugrađani Rusi koji žive dve godine u Novom Sadu u jednom potpunom redu, čak su nalepila spomenik, hvala vam Novosađe, vi ste najdivniji, najgostoprimljiviji domaćini, mi ćemo sve počistiti kad prođe potreba za ovim žalosti. To je stvarno izgledalo jako lepo. Ja sam prosto to pohvalio. Ja sam imao tu koliko, ja sam blokirao jedno 50 ljudi na Twitteru i X-u, ljudi koji su kao valjda proruski, odnosno proputinovski opredeljeni, i koji sad pljuju
ove Ruse koji su tu došli što pale sveće za Navalnog. Da. E sad, mislim, meni uopšte nije bilo jasno kako je moguće da ti sebe nazivaš proruski opredeljenim, a da mraziš bilo kog Rusa, šta god taj Rus bio. Mi možemo za Navalnija ili Navalnog da kažemo i ovo i ono, ali čovjek je umro na Sibiru, u zatvoru, pod pričučunim okolnostima, jedan od njih 20 koji su ispali kroz prozor ili popili novičok ili nešto drugo. Znači, ovaj... I ti onda imaš tu količinu strasti kod nas da ti sad oni vređaju, oni prete, ono se ne mogu da ti pominjem sad sve. Ja naravno tu nikad ne ulazim u polemike, samo blokiram ko je nepristojan. Mudro. Blokiram ako neko nešto, bilo je i ljudi koji su pristojno me nešto pitali, pa nešto, i bilo je ljudi koji rekli ja bi njih sve potrpu vagone, vratio na front, tamo neki da ratuju i Ukrajince u Ukrajinu, Ruse u Rusiju. I ti onda vidiš da smo mi stalno tu u nekoj toj ostrašćenosti, a svet i geopolitika zbog mesta na kojem se nalazimo stalno stavlja, znaš, sad kao... Na neku vrstu testa izdržljivosti. Pa evo ti sad, znaš, uzmi mapu pa pogledaj gde si. Znači, mapa kaže da si okružen sa svih strana zemljama, članicama NATO saveza ili teritorijama ili državama u kojima NATO vojska. I ti sad našao nešto da pametuš. Kosovo i Bosna. I to je fakticitet. Tebi srce možda bude tu ili tamo, to je fakticitet. Fakticitet broj dva je da je, ne znam, trgovinska saradnja sa zemljama Evropske unije, 80% i šta ja znam. Znači, to su neke činjenice. Naravno da su te zemlje i učestvovali u bombardovanju. Naravno da je bilo i nepravde. Naravno je sve to. Ali ako ti želiš da ideš dalje i da se ne osjećaš stalno u prošlost, malo čas si rekla, kao ajde već jednom, kao da pričamo, da tu sad neki ljudi putuju, da jutro sam baš kod Jovane, smo razgovarali o tome sa kolegom iz politike. Znaš, obični ljudi, kad ideš po regionu, su normalni. Tu niko jedva čekaju da dođu u Beograd. Pa mislim, svi jedva čekamo nekako da malo, znaš kako je moguće da iskuliramo. Tu imaju svi lepa iskustva i čak prošlog leta nije bilo nekih incidenata ni na moru, ni po Dalmaciji, u tim najnekim problematičnim sredinama. A prosječno srpski turista je pronašao super destinaciju na Albanskom moru. O tome da ne pričamo. Prošli ambasador kada je bio Ilir Bočka, baš sam pričao o tome. Znači, nikad se, nijedan incident se nije desio srpskim turistima na Albanskom moru, jeftino, odlična hrana i tako dalje. Znači, iako predsednici Rama i Vučić mogu da... Pa ko zateže? Ko zapravo pravi tu atmosferu koja zaista u ovom trenutku nije prijatna Srbima na Kosovu? To, naravno, to su jako komplikovane stvari. Srbima na Kosovu, naravno, čitava konstelacija snaga da Kurti gura jednu po jednu stvar od, ne znam, tablica do sad dinara. A može li on to sam, Roberte? Pa naravno da ne može. Pa naravno da ne može i naravno da oni deklarativno, mislim, praktično sponzori albanske nezavisnosti od početka. Pa jeste, oni deklarativno kažu jao, ti nisi dobar, jao, mi ćemo te ovo. Ono, nikakve kazne se ne dese, nikakve sankcije nema, onda mi napravimo brljotinu sa Banjskom, onda se skroz sve okrene u Kurtijevu korist i sad nama treba opet meseci da se to pegla. Tako da, prosto, ono što je, mislim, da je i ministar Vučević to rekao, ja to stalno govorim, za mene je pitanje statusa zaista sekundarno pitanje ako tih Srba više tamo ne bude. Znači, osnovno je pitanje na sve načine materijalne, financijske, diplomatske, oružane. Ne možemo, kao što znamo, ali materijalne možemo. Ja to stalno govorim. Kako je vlada Mađarski Orban nalaze načine da pomažu Mađarima u okruženju, znači ne samo u Vojvodini, nego i u Slavoniji i, ne znam, Slovačkoj. Možda upravo posle ovog susreta predsjednika Vučića, nevezano samo za ta prijateljske odnose, već možda u tom nekom savjetodavnom smislu, možda dođemo i do rešenja zaista tog materijalnog uslova rečeno, koji je prioritet za ove ljude sada tamo. Tako je, i ako ti ljudi, naravno, nije tebi dobro ako živiš u, ne znam, lepoj kući, a dete ne može da ti ide bez policijske pratnje u susedno selo u školu. To, naravno, nije dobro. Znači, mora da se stvore i uslovi koji je moguće stvoriti diplomatski, ustupcima, nekom vrstom trgovine, nekom vrstom, pazi, i u interesu je i tim Albancima koji žive na jugu Srbije, mislim, na ove tri opštine. Ne.
također poskupela, mislim, kako da ti kažem, hrana. Naravno, naravno. Znači, njihov interesuje da žive normalno, da putuju, da imaju komunikaciju sa svojim rođacima na Kosovu, da im srpska policija ne pravi problema. Pa onda tu postoji valjda neki prostor da kaže, ok, mi ćemo ovo, vi ćete ono, ajde, olakšajte, pa ćemo pitanje statusa da rešavamo jednog dana, Bog zna šta će da bude, ali daj da ti, ali ja kažem, Srbi su na Kosovu zadnjih 600 godina najmanje živeli pod srpskom vlašću. Srbi su na Kosovu živeli pod vlašću Turaka i pod vlašću Italijana za vreme Drugog svetskog rata i svega u ta dva dela, neki možda 70 godina pod vlašću Kraljevine Jugoslavije, Socijalističke Jugoslavije i sad Srbije. Znači, i uspeli su da ostanu tamo. Znači, i pod svim tim zulumima Turaka i Mussolinija oni su ostali, a sad će se nama desiti da u našoj generaciji oni odu. To je veliki poraz naše generacije. Nadamo se da neće. Da, nadamo se da neće. Kako vidiš ovo pitanje Republike Srpske? Jer ono je stalno tu prisutno, moram ti priznati, ja ipak kao čovjek koji se bavi kulturom, mislim, veći deo svog života, uvijek mi je bilo kao, čekaj, bavit ću se time, i nije mi bilo jasno šta se tu tačno dešava. Ne, tu su sad stvari, pošto mi imamo firmu u Bosni i radimo tamo konferencije, pa sam upućen, tu su stvari sad postale još komplikovanije iz razloga velike radikalizacije bosanskih muslimana nakon početka ovog rata sad u Gazi, na Bliskom istoku. Znači, došlo je ne samo u Bosni, to imate i u Sandžaku. Evo smo iz Londona imali tu vrstu tada islamofobije. Od, znači, Malezije do Londona i Pariza, Pariza iz kojeg sam došao, imate potpunu solidarnost muslimana sa palestincima u Gazi zbog ono što im se dešava. Ovo je zaista ovo sad posljednje ovo masakar ovih ljudi u redu za hranu, za pomoć, bez obzira da li je to bilo uvek kao i kad su bile Markale ili ne znam Vase Miskina, ko je koga, da li su oni stradali u stampedu. Pa i ako su stradali u stampedu, vi ste krivi jer ste vi doveli do toga su ljudi gladni, do te mere da se gaze u stampedu. I sad imate te onda bosanske muslimane koji su kao svoj osnovni identitet imali Jugoslaviju u socijalističkoj Jugoslaviji, koji te identitet više nemaju. Bosna kao Bosna nije dovoljno snažan identitet jer Srbi drže svoj deo, Hrvati svoj. I oni su prigrlili islam, taj koji im dolazi velikodušno iz Saudijske Arabije, iz Irana. I oni sada su više antizapadno nastrojeni nego Dodik. Što je potpuni paradoks. Da imate Dodika koji, recimo, podržava Izrael. Sad u ovom slučaju, koji je hladan sa Amerikancima i Britancima. Kome tvorevina Republike Srpske smeta? Pa ne, pa naravno, tvorevina Republike Srpske je posljedica Dejtonskog sporazuma i ona je garantovana sa svih strana njime. E sad, naravno da ona, zbog često i zbog tih njihovih preganjanja, međusobno Dodi kaže ja sad neću ovo, ja neću da glasam za ono. I oni se međusobno kao neka deca ili kao neki ovnovi na brvnu stalno nešto nadgornjavaju, jedni drugima blokiraju. Znam kad je bio Expo u Dubaju, on je na kraju kanton Sarajevski je imao svoj štand tamo, kako se zove, taj... Pa Expo štand, da. Štand, nije štand, nego paviljon. Paviljon, da. Paviljon, zato što prvo na nivou države nisu mogli se dogovore Srbi i ovaj drugi deo, federacija, onda na nivou same federacije nisu mogli se dogovore Hrvati i Bošnjaci, i onda je kao kanton Sarajevo bio predstavljen. Znači, to je užasno, ja kažem, ni divnijeg svete, ja obožavam Bosnu i Bosance, i jedne, i druge, i treće, i Hercegovce, ali ni divnije sveta, ni komplikovanije države, gde je, naravno, krive međunarodna zajednica što je napravila tako komplikovan sistem, toga krivi su i oni što prosto ono kao... Stante, nek malo, mudri popusti. Da, neće niko ostati da živi tamo. Džabe vam i srpstva, i hrvatstva, i islama, ako vam ostanu prazna sela i sve. Da. I onda nas pitaju, kao, pa dobro, pusti kulturu, a u stvari onda vidimo kako se divno sarađuje kada je, pa sad opet mogu reći, jugoslovenski, ex-jugoslovenski film u pitanju ili film regiona, ne samo kroz festival, već zaista kroz realnu saradnju, i to smo znali da će da se dogodi. I često zaista kultura može biti primer. Da, u svijetu. Podrži me u tome. A ne, od one najmasovnije popularne kulture tipa koncerata, ne znam, Prijovićke, neko će reći to je kultura, neko će reći nije kultura, ali to je neka pop kultura, da kažemo,
do pozorišnih predstava, do pozorišnih festivala, ja idem svake godine na Brijune, gde Šerbeđija ima Ulisis. I božanstveno je festival i generalno saranja. Tako, i stalno su iz Srbije glumci, iz Srbije produkcije predstave, do serijno pozorište. I nema razloga, znaš, ono da se to kao je s podignutom obrvom, kao, ma pusti, kao, u smislu, divno ljudi sarađuju i vole i govorimo istim jezikom. Ajde, to uopšte nije jugonostalgičarski stav, nego ja mislim da je ta naša zajednička zemlja, gde govorimo manje više svi istim jezikom, gde je sve blizu, gde imamo sad i avio letove i za Rijeku, i za Skoplje, i za, ne znam, Zagreb, Ljubljanu. Znači, Bog nam je dao takvo bogatstvo, da imamo more, da imamo krš, da imamo orijent, da imamo barokne gradove, da imamo dvorce, imamo reke, jezera, skijališta, sve. Sad, bez obzira na granice, mi možemo da uživamo benefit u tome. Oćeš da skijaš na Jahorini, odeš da skijaš na Jahorini, oćeš da se kupaš, Crna Gora, Kopač, Crna Gora, sve je blizu i svi se razume i svuda je manje više normalna klima, hrana. Sve bi bilo okej da ipak samo neko ne stoji nad glavom. Samo to prosto čovek mora da govori ovakve stvari. Češće da bi oni ljudi koji možda se plaše ili ne znaju i kako, okej, kao evo idem da vidim, da pojedem će vape. E, super smo pričali, ali znaš kao televizija. Tako je, tako je. Cap, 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 ovoliko ovo može da kraj ima taj ograničavajući faktor vremena, ali se nam donao divnu energiju s ovog putovanja. Hvala ti, Robert, veliko. Uvek ću biti tu. E, da vidimo šta mi to sve gledamo do kraja. Porodica je zakon. Nisu prodali danas čuvenu fabriku satova, uprkos primamljivim ponudama. Najperspektivnija juniorska košarkaška zvezda u studiju Mi danas. Da li je nastupom na izboru za pesmu Eurovizije Hristina srušila sve bedeme? Jose Ramos je već 8 godina glavni predstavnik poznatog svetskog brenda satova Raymond Bale. Ono što je važno je činjenica da je ova kompanija jedna od retkih, a ima ih ukupno 3, koja je ostala u vlasništvu porodice. Brend je jedinstven po tome što se i dalje nalazi u porodičnom vlasništvu i što kompaniju danas vodi treća generacija porodice osnivača. Jose Ramos, dobar dan i hvala vam što ste odvojili vreme u ovom kratkom proputovanju kroz Beograd i da budete naš gost. Our guest. Veliko zadovoljstvo biti i danas ovde s vama u Beogradu i podeliti ovaj trenutak. Hvala na pozivu. Mi hoćemo da, uslovno rečeno, čujemo uvek priču, zato što takva priča može prosto da nam skrene pažnju i uputi nas. Mnogi od nas bi se možda već sad bavili nekim biznisom, ali ono na čemu nam je bila teza, a to je upravo to porodično, zajedničko poslovanje. I mislim da to često nam navode ljudi koji imaju tu vrstu iskustva, da u tome zapravo leži najveća moć uspeha. Apsolutno. Raymond Bale je jedna od poslednjih porodičnih kompanija koje imaju potpuno nezavisnu kontrolu nad firmom i ovo je već treća generacija, dakle preko 50 godina smo ponosni što ostajemo kao nezavisna porodična firma sa svim svojim primarnim vrednostima, strašću i znanjem za pravljenje satova. Ovo je definitivno jedan pečat porodice. Gospodin Raymond Weil je počeo ovaj projekat 1986. tražeći jedan novi način da na rafinisan pristup promeni koncepciju sata i verujem da je to uspeo da sprovede na pravi način, zato što smo danas izuzetno ponosni da kažemo da imamo distributivnu mrežu preko 95 zemalja na svetu i više stotina firmi. Čestitam na svemu postignutom u prošlosti. Naravno, dela je poslanjati se na tradiciju, ali to nekako znači jednu vrstu izazova, odgovornosti za taj pogled u budućnost
koje sada vas kao predstavnika mlađe generacije i očekuje i dobre komunikacije i sa tržištem i sa jednom možda novom vizurom kada je čovek, odnosno žena koja bi nosila vaš sat u pitanju. Puno je tu izazova, ali pre toga bih voljela da vas pitam šta zapravo znači i koliko je to prestižno priznanje Grand Prix koje ste dobili prošle godine, 2023. u Ženevi. Dobiti jednu od najprestižnijih akademskih nagradi kao što je Grand Prix horološkog udruženja Ženeve u okviru industrije je zaista bez presedana. Preko 850 članova žirija je promatralo naše satove i Raymond Weil je primilo, kao udruženje primilo nagradu za milezime kolekciju za najbolje sat na svetu 2023. godine. Kao što znate, ovo je fenomenalna nagrada i jedno veliko postignuće koje dugujemo ozbiljnoj saradnji sa našim zanatlijama, dodajući strast i rafinisanost u svoj rad. Uvijek tražimo da nađemo najbolje komponente, najbolju estetiku, ali i naravno pristupačnu cenu. Tako da bi to bila neka tajna naše kompanije. Težimo tome da povećamo sa ovom novom kolekcijom milezime sliku ikone svetskog sata. Ono što hoću da vas pitam, je li i ovaj deo, kada govorimo o samom dizajnu, ostaje u krugu porodice ili prosto u nekom trenutku kada se postavi izazov pred vas, vi pozivate neke zanimljive ljude tog trenutka koji bi mogli da vam daju odgovor? Kompanijom upravlja moj zet, koji je treća generacija u okviru porodične firme. Te uvek teži tom kreativnom pristupu radu i uvek je na toj misiji da pronađe neku moderniju scenu na kojoj bi mogao da dostigne bolji istraživački napor i generalno on kontroliše naše kancelarije istraživačkog centra u Ženevi. Uspeli smo da osmislimo kalibar 12-20. Suštinski ovde govori o našem prvom premeštanju, odnosno prvom satu unutar sedišta i govorimo o jednom manufakturskom, dakle ručnom radu. Dakle, ovo je sledeći korak prema zanatstvu koje treba da se razvije u okviru sedišta kuće i nasledstva koje štitimo kao nezavisni brend. Bravo, dobro ste mi šlagvort dali kada govorimo o nasledstvu kao nezavisnom trendu. Vi ste umeđu vremena imali dosta primamljivih ponuda, a to bi se ovde u slengu u Beogradu reklo želim da prodam ili neko želi da kupi moj posao. Pretpostavljam da tako stvari funkcionišu i u Švajcarskoj, međutim vi ste i neverovatne iznose prosto odbijali i ostajali doslednim da zapravo članovi porodice će se baviti ovim brendom. Naš brand nudi proizvode koji se kreću iz cene od 75 do 400 dolara i suštinski imamo 50% automatizacije naših satova, oko 60% je u pitanju dragulja u okviru naših satova. Tajna Raymond Weila je strategija pristupnosti i prijemčivosti naših satova svima. Šira publika bi trebalo da ima pristup i mogućnost da dođe u kontakt sa našim najfinijim satovima i kolekcijama koje ostaju nezavisni duh brenda. Raymond Weil je pristupačan i prijemčiv brend koji opet odaje sliku luksuza i želimo da se fokusiramo upravo na takvu strategiju. To mi je jasno, ali odbijali ste ponude ljudi koji su nekako bili spremni da daju neverovatne iznose da bi oni postali vlasnici ovog brenda. Owners of your brand. Naš cilj je oduvek bio da ostanemo nezavisni, to je naš glavni cilj i firma mora da uđe u novu četvrtu generaciju porodičnog biznisa.
da ostavi za sobom sve velike grupe u industriji i to nam ostaje glavni cilj, očuvanje identiteta i strasti firme. Dobro, mislim da, evo sad, ukoliko razmišljamo to da li krenuti negde s drugarom, prijateljicom ili slično, ipak porodica, to je primer koji očigledno i vrlo često je tako, donosi uspeh na duge staze, to bismo mogli da zaključimo. Ono što hoću da vas pitam, kada govorimo o toj simbolici, šta zapravo znači sat na ruci? Na koji sve način, je li to nakit, je li to stvar prestiža, je li to detalj? Na različite načine se zapravo sat tumači, često u biznis svetu mogu doći ljudi u džinsu i u beloj majici, ali ukoliko pogledate njihov sat, on će možda govoriti već nešto drugo o uspehu tog čoveka koji sedi preko puta vas. Ili je to boys toys? Ili je to dečija, mi muška igračka? Kao međunarodna kompanija satova, definitivno imamo upravo referencu u muzici sa kojom smo duboko povezani i inspirisani smo upravo tom muzikom. Samim tim imamo jednu široku publiku koja je povezana sa muzikom sa kojom i mi radimo, AC/DC, Beatles. Prošle godine smo odlučili da zaronimo i u umetnost, pa smo imali jednu veliku saradnju sa imidžom Jean-Michel Basquiata. Imali smo jednu limitiranu kolekciju. Tako da postoje mnoge avanture koje će u budućnosti postati zaštitna slika našeg brenda, ali verujemo da je važno da nastavimo sa strategijom koja je vezana za DNK našeg brenda, a to je upravo muzika. Srce i strast gospodina Raymonda Weila i mi smo porodica koja veruje u muzikalnost sa osnivačem naše firme koji je bio violinista. Tako da je to ono na čemu želimo da se baziramo. I to je jedan od razloga zašto i želimo da proširimo taj koncept na svetu. Pogledate sat koji neko nosi, mislim onako nekako spontano, kada sedite u društvu. I da li vam nešto može reći o toj osobi sa kojom sedite, koju poznajete? Gospodin Raymond Weil je bio veoma ostrašćen u muzici, čak i moja svekrva svira klavir i podučava svu decu. Ali konkretno vi, kada pogledate nekog drugog ko zapravo nosi neki drugi brand, nekonkretno vaš, možete jedan segment da prepoznate njegove ličnosti, koliko je uspešan, ajmo za početak o tome, zato što često muškarci to percipiraju kao poput jahte, onda se tu je negde sat, još jedna stvar, u nekakvu percepciji i u kulturi, potpuno svetskoj, ne samo ovde kod nas, već u čitavom svetu. Mislim da je važno biti konsistentan i fokusirati se na promovisanje nečega na duge staze. Dakle, muzika je od uvek bila izvor naše inspiracije i svih naših proizvoda. Svi naši nazivi kolekcije su zapravo vezani za muziku. Dakle, imamo tokatu, sonatu i tako dalje. Ono što danas slavimo u Srbiji jeste saradnja zajedno sa Stefanom Milenkovićem, koji je jedan od najpoznatijih violinista Srbije danas i zajedno sa Aleksandrom Duende, koja je veoma mlada, talentovana DJ umetnica. Tako da pokušavamo da dođemo do neke fuzije između klasične muzike i nove generacije. Na jedan zanimljiv način lansiramo projekat u kome će to doći do svog istaknuća. Tako da verujem da je ovo odlično vreme za Srbiju i za brand Raymond Weil, tako da mi je jako drago što sam tu zajedno sa Bomarom, koji je naš partner u Srbiji. Thank you. I evo zaista, čuli ste, naravno vrlo diplomatski mi je odgovorio, biznis svet i ljudi koji na taj način percipiraju moć, naravno puno poštovanje, ali ovoj kompaniji je izazov nešto potpuno drugo, a to je ljudi koji već jesu dokazani u svoje profesiji, inspiracija je muzika i zapravo različiti trendovi u muzici i negde njima biva inspiracija upravo pravac u muzici za stvaranje još jednog ovako divnog dela poput ovog koji on trenutno ima na svojoj ruci. Divni dan u Beogradu i drago nam je da smo ponovo
zapravo ispunili to da smo gostoprimljivi, zato što je zaista bilo, divna je bila noć na prezentaciji sinoć u prestonici. Hvala veliko još jedan put. Idemo dalje i da vidimo šta nas to očekuje do kraja današnje izdanje, mislim i danas. Najperspektivnija juniorska košarkaška zvezda u studiju Mi danas. Da li je nastupom na izboru za pesmu Eurovizije Kristina srušila sve bedeme? E, dobro. Mi se vraćamo ovde u našu Srbicu i zapravo naš naredni gost još jedan je pokazatelj zašto će Srbija u budućnosti biti zemlja košarke. Na tradicionalnom juniorskom turniru Evrolige najbolji mladi košarkaši Evrope simbolično se okupljaju baš u Beogradu. Na nedavnom završenom turniru pažnju evropske, ali i svetske košarkaške javnosti još jednom, ali zaista još jednom je skrenuo Aleksa Dimitrijević, član juniorskog košarkaškog kluba Partizan. Zvanični sajt Evrolige i tekako je potkrepio tu priču pošto su ga istakli kao momka kog treba, zapravo na kog treba obratiti pažnju. Pa kakve su mu želje, odnosno kratkoročni planovi, dugoročni planovi, ko su mu idoli i evo vidjet ćemo šta planira da radi u budućnosti sa svojom karijerom, ali malo i kako je sve ovo počelo. Aleksa je danas tu sa nama. Hvala ti veliko što si, ali bukvalno pronašao vremena za nas i pretpostavljam da nije bila frka kad si pitao trenera da izostaneš, s obzirom da sad traje tvoj trening. Nije bila, nije bio problem. Hvala vam na pozivu. Zadovoljstvo nam je, ali stvarno nekako i misija nam je, kako da ti kažem, medijska, da upoznamo mladog čoveka, da ga prepoznamo, onda da ga pratimo kroz njegovu karijeru. I evo, Aleksa, ti si visok 2.13. Genetika učinila, genetika, šale se malo da ustanete oboje pa da vidimo ko je višlji. Hvala koleginice, izvesno Aleksa, ali kad počinje to sa svim tim predispozicijama koje verovatno se negde prepoznaju od strane roditelja, škole ili eventualno nastavnika fizičkog, ali kad ti prepoznaješ bez obzira na visinu da je košarka nešto čime ti želiš da se baviš? Pa ja sam jako rano, već posle par treninga sam shvatio da je košarka moja, da sam se pronašao u košarci kao sport kojim želim da se bavim ozbiljnije jednog dana i posle godina treninga. Koji je to period? Kad zapravo si, koje je to vreme, koliko si imao godina kad si se prvi put sreo sa basket? Pa na prvi trening sam došao sa 10 godina i već posle par treninga. Bilo je jasno. Da, bilo je jasno, bilo je jasno. Ali svima bilo jasno, mislim, jer si već tad imao ovo skretanje pažnje, kao čekaj, šta je specifičnost tvoje, to hoću gledalcima da kažem, ono nekako, kad kažemo 2.13, onda pomislimo da je to možda čovjek koji će biti super u basketu, ali koji će se možda malo tromo kretati i to je neko iskustvo. Međutim, ono što je kod tebe slučaj u nekoj vrsti analize košarkaških stručnjaka, da si tako gibak i brz i zapravo to jeste bio utisak svih ovih utakmica, naravno u sve one šuteve i uspešne koševe koje si izveo prethodna tri dana. Je li to neka specifičnost koja te prati? I šta još? Jeste, smatram da je to jedna od mojih karakteristika, da ta neka brzina, skočnost, atletika ta neka, smatram da me krasi kao igrača i uz to šut koji posjedujem. Pa malo li je, Aleksa? Malo li je. Je li bilo već izazova, sada znamo da, ono kao, ne bih naravno uporedila sport sa biznisom, mada mnogi ga tako tumače, možda više futbol nego basket, ali okej, postoji određeno tržište igrača i nekako treneri vas vide i treneri sa različitih strana sveta, ti si ostao dosledan i možda i u budućnosti da za početak, nećemo da sad baš gledamo daleko, u daleku budućnost, ali ostaneš u Evropi. Je li bilo poziva? Neću ti pitati ko te zvao, nego je li bilo poziva? Da, pa bilo je poziva iz Evrope i van Evrope, ali za sad stvarno sva razmišljenja sam i uz Partizan i fokusiran sam na... A što? Znaš, nekako tvoja generacija uglavnom bi dosta njih bilo u fazonu kao zajedno uključujući njihove roditelje aj potpišemo ovaj ugovor, međutim vi ste nekako porodično dosledni da hoćete da budete tu. Pa
potpisan je ugovor, želeli smo da ga potpišemo. Imam ugovor na još dve godine, nadam se da ću da... Ali ne uslovljavate samo to, je li ta ljubav prema Partizanu ipak da je presudna stvar? Kad si znao da navijaš za Partizan? Ili je to stvar porodične tradicije? Pa nije stvar porodične tradicije, ali kad sam počeo da pratim košarku posle par godina, zavolao sam Partizan i tako sam... E, a reci mi ovo, kad kažeš kad sam počeo da pratim, mislim, koliko fudbal, ali basket je nekako možda i više i ženska i muška stvar i porodično se prati. Možda se setiš to kao ti nešto ispred TV-a, kao, ovo je meni zanimljivo i... Ko ti je negde bio zanimljiv? Mi sad imamo onu zlatnu ekipu, to verovatno mama i ja stalno pričamo o toj zlatnoj ekipi basketa, ali imao si ti prilike i sa njima da se susretneš kroz svoj rad. Je li si imao nekog svog ono, favorite igrača, omiljenog? Pa kao kad sam mlađi bio. Mali, baš da ono kao. Pa kad sam mlađi bio, nisam toliko pratio naše ove gledalce. Ali jesi strane, jel? Jesam strane, sam gledao. I ko ti je bio? Pa tad mi je, to je... LeBron James bio tad. Dobro. Ali ovako od naše košarke pratio sam derbije najviše, to mi je bilo najinteresantnije. Pa dobro, da. I ko ti je tu ostavlja utisak? Malo kasnije, već kad si počeo i ti basketom, da se baviš onom da si bio u fazonu, ja bi ovo mogao. Pa nema neko koji je onako ostavio poseban utisak na mene od kao jedan igrač da je bio. Dobro, jel tebe zapravo, koliko te uzbuđuje tim, mislim, basket je timska, a stvari tu zato moraju stvari da funkcioniš mnogo dobro, ne samo na terenu, već i iza terena. Da, pa ja smatram da stvarno mi, juniorska ekipa, smo sad pokazali da smo igrali kao tim i mislim da je to razlog zašto smo ostvarili ovakav uspeh. I mislim da je to stvarno jako bitna stvar. Hoćeš da mi navedeš, mislim da ne navodim ja, da se pravim mnogo pametno, s obzirom da je baš ovaj čitav vikend koji je iza nas bio prilično veliki izazov za tvoju ekipu i dve pobede, tri pobede. Tri pobede. Igrali ste zapravo protiv evropskih klubova. Da, pa prvo smo igrali u petak protiv Mege u 1. I? Tu smo pobedili. Kako mu zasija oko, dobro. Tu smo pobedili. Sutradan smo igrali sa Barcelonom u 11. To nam je bio jedini poraz na turniru. Posle toga smo imali pauzu. U 5 nam je bila sljedeća utakmica sa Hapoelom, koju smo isto pobedili. I tako smo završili drugu grupu. I tako nizali smo te pobede. Šta znači priprema za tebe lično, ono kao, kada se pripremaš za utakmicu? Znaš, postoje neke procedure, pa sad kao gledaš kako najbolji igrači nekog drugog kluba sa kojim ćeš igrati uveče, kako oni igraju, ili to radite zajedno sa trenerom, ili si ti perfekcionista, pošto znam da ne izlaziš baš mnogo i da si u potpunosti posvećen basketu. Jesam posvećen sam basketu u potpunosti, ali ja nisam neko ko kao voli da... Da daje na značaju drugim. Pa to sam provalio sad kad si ovako kupunismio nekoga. Što je okej stav, prosto ćeš imati neki svoj rukopis i svoju igru. Da, smatram da opuštenije uđem u meč kada ne odredim to neku pripremu te vrste i da nekako rasterećen budem na utakmici i da budemo lakše. E, a to opterećuje sad malo ovo ludilo sad koje je već lagano, tačno osjećam kako kreće da se zahuktava oko tebe. To se dogodilo posle ovog niza utakmica, a to je da su zvali ono, najjači ljudi evropske košarke, svetske, novinari, imaš osjećaj, evo sad si ovde danas, jel imaš osjećaj da ćeš moći ono kao da hendluješ ujedno i basket i sve to što te očekuje? Pa stvarno imam sjajan tim iza sebe, tako da smatram da ću biti sposoban da to. Da će to biti sve okej. Kada govorimo o timu, važan je, i to smo sad zajedno konstatovali, ali si svestan toga da u jednu trenutku možda ćeš otići iz Partizana negde drugde i da će to sad biti neki drugi tim. Kakav si uopšte u tim uslovima adaptacije, znaš ono, prepoznavanja i kao, zato što to umem nekad malo i da lomi, nekad te sačekaju neki momci koja malo slomimo psihu, ne može da bude najbolji. Različiti su izazovi u sportu. Jeste, pa smatram da sam stvarno, gde god da sam došao sad, u koji god klub da sam došao, da sam se jako brzo prilagodio i da su me svi stvarno prihvatili vrlo brzo. I u Grčku kad sam otišao i kad sam posle toga došao u Partizan, stvarno svi su momci bili... Sjajni, niko nije imao. Ti sjajan, oni sjajni. A reci mi to malo iskustvo iz Grčke. To prvi put zapravo odlaziš nešto iz porodičnog doma, iz ono kao ipak neke zaštićenosti kada je klub u pitanju, jedna vrsta novog izazova. Kako si to doživeo? Ti lično? Pa
prvo, pre toga smo išli na neke probne treninge, porodično smo dolazili. I stvarno sve je tad bilo u redu, sve se činilo kako treba. A kad su roditelji otišli? Posle kad su roditelji otišli, malo je bilo neke, da kažem, tenzije, onako nedostajalo se. Nedostajali su mi prijatelji i porodica, ali stvarno mislim da bi se navikao na to s vremenom. Ali, nažalost, nisam ostao dužno dole. Pa mislim, kako ti kažem, morat ćeš da se navikneš, jer je izvesno da te nekako čeka evropska, odnosno svetska karijera. To vidi kako ćeš, ište tu sad i porodici se pridružila i devojka, tako da neće biti lako. Ali dobro, sad njima ostaje u amanet nekako da te prate na tim tvojim putešestvima. Šta je sad, Aleks, izazov za tebe, kažem, posle velikog broja telefonskih poziva, dogovora, pregovora, razgovora sa svojim timom i potpisanim već ugovorom za naredne dve sezone, koliko sam shvatila, tako? Ali negde, jel smeš uopšte o tome da pričaš, gde se vidiš, šta bi voleo, pa smeš da kažeš šta bi voleo? Pa smijem da kažem, pa ja bi voleo za sad stvarno da zaigram za Partizan, za prvi tim. Posle toga, naravno, voleo bih kao većina mladih igrača da zaigram u NBA-u i vidim se tamo i to mi je neki krajnji cilj. Bez obzira što mi je super što nema, što ja nikad nisam imala idola isto kao Vlaoga, ali kakva ti je igra Jokićeva? Pa stvarno, čovjek igra, mislim, pokazuje kako igra. MVP je već dve godine i mislim da je stvarno najbolji igrač na svetu trenutno i da to pokazuje. Stvarno je sjajan igrač. Da, psiha je jako važna stvar, toga si svestan. Mislim, to da ostane taj fokus, jer osim svih ovih izazova koje smo naveli tu, nažalost, često, odnosno neretko, dolazi do određenih povreda. E, ti su dešavale do sad neke povrede? Pa nije bilo nikakvih većih povreda, da. Dobro, ali tu također moraš da, mislim, ja ti to prosto želim da ostaneš fokusiran i ako se dogode, nadamo se da neće. I kako izgleda zapravo sad tvoj dan? Evo, danas si malo uspio, uslovno rečeno, da iskuliraš, što mi tako mislimo, a tebi je možda nedostajanje treninga. Ali kako izgleda zaista dan jednog čoveka koji će izvesno biti profesionalni sportista? Odnosno već to jest. Pa svaki radni dan imam dva treninga, vikendom je trening i utakmica i jedan dan je pauze, zavisi kad se igra utakmica. Jutarnji trening bude od 8:30 do 10:30, posle toga se spremim, idem u školu, posle škole dođem kući, odmorim na kratko i idem na popodnevni trening koji je obično oko 5, to bude i posle treninga kući. Pa sad znaš ono kao uvijek stare majke, a škola, kao Aleksa, kako je, a stvarno to, škola, jesi svestan da ti negdje taj segment važan? Naravno, svestan sam, ali stvarno svi nastavnici i drugovi škole, svi imaju obzira prema meni i stvarno to, nisu mi predstavljali nikakav problem. Da, prosto svesni su čime će se baviti dalje. Aleksa Dimitrijević, ali čekaj, sad si mi sad nabrao kao škola, trening, pa opet da, a to nešto što bi vi rekli malo kada se zablaji sa ekipom ili zapravo da se vi negde vidite, čujete neku stvar, nešto prokomentarišete, vidite nešto na TikToku, mada si ti već sada stari, jel se ima za to vremena? Pa imam vremena stvarno za to, između ta dva treninga nađe se vreme ili posle ovog večernjeg treninga. Da, ali ti si znači fazon ono kao, ipak mu neko određeno vreme mora da se legne, da se spava. Pa mora, mislim, ustajem naravno ujutro, da. Da, ti si zapravo sve ono što bi veliki broj roditelja volao, to je kao u 11 je dete otišlo na spavanje, ali u drugim uslovima prosto ni ne bi mogao da daješ ovakve rezultate. I ono što hoću da te pitam za kraj, zvuči kao pitanje opšte mesto, ali u tvom slučaju nije, zato što sam vas sve upoznala. To je jedna ta specifična podrška roditelja, mogu slobodno da kažem mame u ovom slučaju, i mlađeg brata i male sestre, sve okej, ali mama je nekako nosilac. Jeste, stvarno, mama je tu uvijek uz mene za sve za što god treba i tu je od uvijek bila za mene i najveća mi je podrška, stvarno. Bravo. A svoj si, opet nisi ono u onoj kategoriji mami si, nego si svoj. I već prilično odrastao čovjek i divno vaspitan. Sve pozitivno u tvom pravcu, nemam šta drugo da ti kažem, želim ti samo da budeš zdrav, a da nastaviš tempom kakav je do sad bio, pa jače, što bi se rekla. Drago mi je što te šira publika upoznala i mislim, to su već stranci učinili i čućete to ime vrlo često kada su ove utakmice u pitanju. Aleksa Dimitrijević,
Vukijević. Tako je bilo i u vikendu za nama. Nastavljamo dalje. Na pesmi za Euroviziju nastupila je sa svojom pesmom po kojoj je nazvala album Bedem. Kada se pojavila, odmah je bilo jasno da će ova pop balata biti upamćena i to toliko upečatljivo da je upreko sa ostalim favoritima za pobedu jedan član stručnog žirija upravo njoj dodelio maksimalnih 12 poena. Ko je Hristina Vuković i kako je nastala njena pesma, kao i ko je osmislio nastup o kome se dosta priča, reći će nam upravo sama Hristina. Ćao, dobrodošla. Bolje vas našla, hvala što ste me zvali. Hristina, jesi se odmorila, prvo mi to reci. Ne. Budu iskreno. Utisci se i dalje sležu. Za nas je to bilo intenzivnih 2 meseca priprema. Iako je to za publiku 3 minuta nastupa, za nas je to organizacija od kostima do LED dizajna, do šminke, frizure, tonskih proba, raznih detalja koje je trebalo usavršiti da bi se nastup dogodio i da bi se dogodio na pravi način. Tako da, iako sam iscrpljena, iako se završilo, iako se spustio taj prvi talas, dobro, i dalje sam onako preplavljena osjećanjima. Što je logično, a i pozivima, kao što vidiš ovaj novinarima i aktivnom učešću već sada u javnom životu. Šta se dešavalo sa tvojim karijerom pre? Znaš, nekako ipak šira javnost, zato je to dobra prilika pojaviti se na ovoj vrsti takmičenja, te sada i upoznala. A pre toga, posvećena muzici isto? Iako sam ja diplomirani psiholog po struci, bavila sam se... Usupe, doćiš na te teme, da. I studirala sam čak i psihoterapiju. Posle, nekako za mene nikada nije bilo dileme čime želim da se bavim i od uvek sam naginjala ka muzici, tako da sam već 10 godina ja na neki način u ovom poslu. Prisutna. Poslednjih 5 godina kao prateći vokal pre svega, pevala sam i za raznih poznatih imena. U raznim televizijskim emisijama u kojima su bili gosti, poznati izvođači, tu su se našli od Marije Šerifović do Jelene Karleušin i sama ne znam više iza koga, ali sam član benda Željka Joksimovića i to je nešto gde sam redovna u poslednjih nekoliko godina, dakle na koncertima. Znači, imaš posla s profesionalcem, to je jako važno. Tako je. Pa ne, bez sve žale, to je jako važno, zato što onda imaš nekog ispred sebe koji je 100% sluhista, znači nema šanse da si pogrešila kao back vocal, zato što će on čuti. A koliko sam shvatila, on je učestvovao na određen način u tvom nastupu, da li u pesmi, da li u nastupu. Bojim se da niste dobro shvatili. Ovo je u potpunosti autorski projekat moj. Dakle, ja sam napisala muziku i tekst i aranžman zajedno sa kolegom Andrejom Stojićem iz Nevernih beba. U pitanju je, dakle, pesma Bedem koju ste najavili. Čuli smo je i videli smo je i sve u toj noći, svi smo bili pored. Kako je za tebe ta noć finala izgledala? Čula sam i tvoj odgovor, ti si jednom trenutku rekla kad su te pitali kao, a ili možeš sebe da zamisliš u Švedskoj, odnosno u Malmeu, ti si rekla, to bi možda bilo previše. Jel si skromna po prirodi stvari ili zašto takav stav? Mislim, postoje mnogobrojne iznenađenja da ti pesmama Eurovizije. Ili su to već postali favoriti za koje se znalo? Mislim da je muzičko takmičenje kao institucija vrlo relativan pojam. I ja vidim kako se ljudi bune na mrežama i zbog mog plasmana, i zbog plasmana nekih drugih kolega. Kao da je to sport ili, ne znam, trka na 100 metara, pa mi sad možemo egzaktno da izmerimo ko je tu brži, ko je tu bolji. U pitanju je jedna manifestacija gde je mnogo različitosti prikazano, različitih muzičkih pogleda na svet, različitih i autora i umetnika i izvođača. Meni je to lično prelepo. Ono na što sam se ja fokusirala jeste da predstavim sebe i svoj rad i da se ne bavim plasmanom, zato što da je u tom žiriju sedeo neki drugi set ljudi, verovatno bi moj plasman bio drugačiji. To su stvari na koje mi kao izvođači i autori ne možemo da utičemo i na kraju krajeva ne treba. Tako da to pitanje za odlazak u Malme me uvek nekako dočeka nespremno, jer
ja nisam došla da pobedim. Ja sam došla da se predstavim, došla sam da privučem ljude, da se zainteresuju za moju muziku, za moj album, da možda sutra dođu na neki moj koncert. Imam divan band sa kojim spremam repertoar. Već smo imali jedan koncert u legendarnom Studio 6 Radio Beograda. Tako da ja se radujem tome da privučem ljude. Da što veći broj ljudi prosto čuje tvoju muziku. Jeste. I da nekako budem u prilici da radim ono što volim i da delim ljubav prema onome što volim sa što širom populacijom. A plasmani su nešto što ostavljamo na kraju krajeva i okolnostima i sreći trenutku i mnogim drugim faktorima na koje mi ne možemo da utičemo. A mi smo upravo se bavili upravo tim nekim drugim faktorima na kojima mi ne možemo da utičemo, zato što smo malo sagledali, ali s razlogom, upravo i geopolitičku situaciju i politički kontekst od samog nastajanja ovog takmičenja. I vrlo je tu kao ono iza scene bilo opravdanje zašto je te godine baš taj izvođač pobedio, a opet je bilo i opet ono kao stvarno kada je dobra stvar, što se dešavalo često sa Švedskom, onda je tu nekako publika se izborila da zaista najbolji i pobede po njihovom ukusu, zato što mi stalno zaboravljamo i stalno sebi nekako dajemo pravo, znaš ono, pa kao, ne sviđa nam se. Ne, meni se možda ne sviđa, jer svakog od nas postoji ukus, lični senzibilitet na koje svi zaboravljaju. A to sad bi mogla sa psihološke strane to da nam objasniš, ali ćemo ostaviti za drugi put kako mi to stvaramo ukus prema muzici, a nekad i na nekom potpuno iracionalnom nivou nešto nas dirne. Jeste, i pomenuli ste tu socijalnu komponentu, da ne kažem političku ili ostale konotacije. Moja pesma nema taj element i zaista se bavila ličnom temom koja je univerzalna, tako bih ja voljela da mislim, inače ne bi imalo mnogo smisla da ja neke svoje lične priče iznosim koje nisu ipak priče koje nadilaze mene, koje su univerzalne na neki način. Ili u kojima ćemo se mi prosto pronaći, jasno, da, kada je ljubav u pitanju. Tako da čim imate multinacionalne kontekste, imate i ljude koji vole da tu ubacuju neke teme kojima po mom skromnom mišljenju, možda tu i ne treba da bude mesto. Ja ipak volim da muzika govori. Da muzika govori, da ne mora da postoji neki predznak bilo koje vrste političke, sociološke i slično, da bi se nečije delo uvažilo, da bi se vrednovalo, da bi se razumela njegova vrednost u kontekstu eurovizijskog takmičenja. Ja se slažem u potpunosti sa tom, odmah da ti kažem. Ok, da nekako naravno obojiš ukoliko to želiš, ukoliko je to tvoj lični senzibilitet, melosom ovih prostora i onda se tu odmah vraćamo na Lane Moje, jel? Ali koja je zapravo divna priča o ljubavi, evo sad je doživjela i tu svoju drugu deceniju, ali bez tendencije za bilo kakvom vrstom poruke. Da, to je jednostavno bila jedna divna pesma. Može biti zamka, znaš, može biti zamka ukoliko krenemo tim put, odnosno za vas umetniki. Jeste, Lane Moje, ja mislim da više niko ne može da spori da je ta pesma već 20 godina veliki hit. Ja je, dakle, pevam sa Željkom na koncertima i publika je uvek egzaltirana kada se to dogodi. Tako je, ona jeste imala etno elemente naše zemlje, u tom nema ničeg loše. Tako je. To je zapravo divno. Mi smo predstavili jedan segment naše kulture i naše muzičkog, tako je, našeg muzičkog nasljeđa, ali također treba imati u vidu da i naša kultura obuhvata različite pravce, tako da... Tako je, nije samo etno. Tako je. Mi imamo i muzičku misao koja se dogodila i nakon etno. Znači, u tom smislu ne govorim naprotiv. Čuli smo Đorđa Čulafića, čuli smo te ljude koji sada pripadaju jednom potpuno novom i drugačijem zvuku. Imamo ljude koji pristupe Euroviziji na dobar način, igrajući se možda i sa stranim jezicima, pa... To bili smo na tik da pobedimo te godine, ali po ključu, kada govorimo o političkom kontekstu, je te godine pripadala pobeda Crnoj Gori, pa se sećamo šta se dogodilo. A opet smo imali i Mariju Šerifović, koja, kažu,
prosto nije bilo šanse da je neko, ali bukvalno nadglasa kada je njen glas u pitanju i da ostavi jači utisak te godine. Tako da zaista najrazličitije stvari tu mogu da se dogodi. Ali to bi trebalo da je povod da budemo srećni i da slavimo muziku i različitosti, a ne da se, mnogo je gorčine nekako, meni je to žao kada ljudi, kada se završi ovako jedna lepa manifestacija koja je bila mesta. Da, jel imaš takav utisak malo da sada je kod nešto demonstracije, malo kao čudna atmosfera. Da, mislim, vidite, svako od nas takmičara je uložio mnogo da bi njegov nastup bio kako treba. I kada mi ne naiđemo na neki odgovor, i ako hoćete čak i plasman koji smo mi smatrali da zaslužujemo, prirodno je da se jave, sad kao psiholog govorim, prirodno je da se jave i osjećanja razočarenja, možda čak i taj neki prvi talas da smo za nešto uskraćeni, da smo za nešto oštećeni. A vidi se, znaš kad se vidi kada kamera priđe, pošto kamera ne može da folira i onda se vidi po oku, tako po reakciji oka, kako se osjećate tog trenutka. I to je ljudski. To je u redu, ali na neki način, opet kažem, stvar je okolnosti, stvar je javnog mnjenja, stvar je i toga što su neki izvođači, na primer, već jako poznati, imaju svoju fan bazu kada se pojave. I imate ljude koji će glasati za njih šta god oni uradili. Tako da, u tom smislu, takmičiti se kao, recimo, na mom mestu, kao izvođač koji se u suštini prvi put pojavljuje, kako sam ja mogla da očekujem da bih mogla da pobedim uopšte? Ja se time zaista, najiskrenije, nisam opterećivala. Mene jako imponuju i raduju me divne reakcije koje sam dobila na svoju pesmu i na svoj nastup. Ja ništa dalje od toga nisam mogla da poželim. Iskreno se nadam da će svi izvođači, kada se smire strasti, biti u stanju sreće i zadovoljstva što smo priredili jedan lep šou. Šou je bio odličan, na tome hoću i vama. Čestite, nisam i tu sad kolege da bi to učinili svi ljudi koji su vodili taj program, ali zaista šou. Ali vidiš, opet je bilo potrebe, viš kako to... Jo, kao što su Hrvati, što je Dora bila dosadna, kao mi smo pokidali. Znači, stalno je neko takmičenje, ali ti možda možeš to i da opravdaš, s obzirom, ja ne znam sa ti kad voziš ove motore i kad se baviš ekstremnim sportistima, sa kim se takmičiš? Sa sobom, znate, jedino takmičenje koje mene interesuje sa sobom i ponovila sam to nekoliko puta, ja sam izašla iz mnogo svojih komfornih zona da bi se ovaj nastup dogodio. Niti sam letela i visila 5 metara u vazduhu pre, niti sam pevala dok visim. Ali imaš trk od otvorene visine, realno, jesi imala? Ne, pa dobro, to je već dobar preduslov. Ljudi su me pitali više puta kako se ne plašiš. Kaže, meni je to omiljeni deo nastupa. Tad me pukne adrenalin, tada je sve u redu. Da, da, znam. Tada je sve u najboljem redu, ali ja sam neko koja je studijski moljac. Ja sedim kod kuće, pravim svoju muziku, snimam je u svom kućnom studiju i onda sada treba izaći, biti performer, izgledati, visiti, potrefiti krug koji se kreće na podu i svašta nešto što je trebalo uvežbati. Tako da u tom smislu ja sam presrećna što sam sebe uspela da pobedim, naučila sam neke stvari. A to je jedan izlazak iz toga, da kažeš, te komforne zone, ali ti sebi priređuješ to prilično često baveći se adrenalinskim sportovima ili je to sada tvoja zona komfora? Ja sam skoro tek počela da učim motor, to je sad zanimljiva informacija koja se pokrenula. Dva točka. Da, dva točka. Međutim, bila sam na svega 4 časa do sad, tako da ne mogu baš još da se nazivam bajkerkom, ali imam bliske ljude koji se time bave i koji jedva čekaju da ja nabavim svog dvotočkaša i da idem u avanture. Je to easy drive, što bi se reklo, je to Harley ili je to malo onako, malo, znaš, onda može da kreni brže? Nisu trkalice svakako, ali bih volela taj neki beg u neku slobodu, u neku prirodu i... Ja sam na motoru 4. godine svog života. Stvarno? Da, da. Onda se sve razumemo, da. Tako da jeste, begi jesu divni ljudi i mislim taj susret sa nekakvom prirodom je potpuno drugačiji kad ste na dva točka i samo kad je naravno prava mera, može malo da prostruji taj gaz tamo gde je bezbedno, ali to je negde dobra priča i oko postavljanja limita, to možeš sa ove psihološke strane da izanaliziraš. I sve razumem, a reci mi, već kada je krenuo motor, jer to sad već otvara neke, znaš, ono kao te letenja i sve ono što adrenalinski sportovi sami po sebi nose, ili ti još nešto sad zanimljivo ili neka vrsta izazova u budućnosti? Trenutno sam fokusirana na
na ovo kao odskočnu dasku za neki dalji rad. Dakle, imam u planu da snimim novu pesmu, da snimim spot za pesmu Bedem, koja je za mene... Šta si tu... Postoji već neki kao skript kako će to da izgleda? Pa postoji. Ovaj nastup je zapravo bio, ajde da kažem, scensko prilagođavanje moje osnovne ideje, a to je da... Šatno kao uhuhu, letećemo. Pa letećemo sad. Filmski jezik je malo drugačiji, tako da verujem da ćemo uspeti da predstavimo ovaj u celu tematiku na jedan... nov način. Ljudi su zavoleli Bedem, trebalo im je malo vremena, to nije pesma na prvu loptu. Maketa, da, što bi se rekla. Trebalo im je doneti to u okviru i vizuelnog jezika i tog kruga koji se zatvara i otvara i šta znači ta tenzija između biti potpuno ograđen i bezbedan i potpuno otvoren, ali to znači biti i ranjiv i koji su to psihološki procesi u kojima mi idemo iz jedne krajnosti u drugu i imam čitav album koji se bavi na neki način tematikom otuđenosti, usamljenosti, diskonekcije, bliskosti, tenzije između tih stvari. Tako da volela bih da u pop muziku unesem malo i tih nekih neobičajenih tema. Odnosno, malo da prvo, mislim da ne bude samo, znaš, ono... Ne, pa ljubavne pesme su totalno super, to je sve u redu. Super, da, ali kao malo da se zapitamo, slušajući muziku, malo i da se zamislimo određenim situacijama, možda upravo slušajući i dobijemo određene odgovore ili putokaze. Ja bih voljela da moje pesme i moja muzika budu ljudima vrata za njih same. Dakle, zovu me često ljudi i kažu kako ih je nešto dotaklo u pesmi i ne znaju šta i plaču i ne znam, imaju jake emotivne reakcije. Meni je to važno, da se ljudi konektuju sa svojim unutrašnjim svetom. A to nije ni malo lako i to je neki takođe imperativ na globalnom nivou ovog 21. veka. Sad bi mogli da otvorimo ovu temu. O otuđenosti i o utrnulosti. Hoćeš da nam dođeš opet? Absolutno, da, vrlo rad. Bilo nam je lepo sa tobom, stvarno baš mi je drago da sam te upoznala i te nekako različitosti. Sigurno ne bi po samo onom jednom nastupu mogla da zaključim sve ono što Hristina jeste. Hvala vam veliko, tu jesmo i da upoznajemo divne ljude i da već one koje znamo vidimo možda iz nekog drugog ugla i da ih čujemo, a nadam se i da dovoljno ispunjavaju vaše kriterijume, a po gledanosti mislim da smo se našli u ovoj sezoni. Naći ćemo se vi i ja ponovo i čitav tim ove emisije sutra, tačno u 16. Svako dobro, ostanite u stanju televiziju. Doviđenje.